7 je časova. Radio Taško i Mlađa. Prvi program. Zvuči najviše do polovine uha. Kosa ne sme da pada na uši i trag mu odeće. Brkovi do ivice usana. Znam ja, jasno ti se zonat. Ima da kane, nema problema. Gdo vi otpovi? Alarm! Svakog radnog jutra. Od 7 do 10. Jipe! Vtornjik 7.00, ugodite časovnike, želimo vam dobro jutro, male ljudi iz radija, iz internet radija Daško i Mlađa su sa vama, je ovog hladnog januvarskog jutra, ali polako krckamo januar, najduži dan u univerzumu i mjesec u univerzumu i želimo da ga što pre potrošimo kako bi išli u februar super dan. Što nervira, ne svaki godin mislim, znaš kad si motori pa kao skraćate se vreme, sve, svaki godin sve kraće. Godina prođe, ali januar nikad, što bi pa rekao. Što bi rekao, Žako. Znači, prođe godine, sve godine stvarno brže prolaze, yes, ali, yes, ali januari i dalje traju. Ali si primetio januari nekako? Dalje ima 147 dana prestupne godine, ja. I 286 obične. Si primetio kako godine prolaze nervoznim korakom, godine prolaze, a mi stojimo sve vreme. Stojimo. E sad ne znam da smo li sretni, da smo pametni, to ne znam. Ali godine prolaze. Ali godine prolaze. Mi stojimo. Rekao bi isto pesnik. Da. Milinoviću, prijatelju moj, kaži ti meni kako si... Slučajno susret u pekari. Da, eto. Opet smo se, mlađe i ja smo se ponovno zreli u sex shopu za jako nastrane. Obično, zdravo i klimanje glavom i sve to što sleduje. Neka Daško uleduje. Ja sam rekao... Što klimanje glavom nisam stigao, kako sam uronio i burek, nisam stigao obrvo da podignem. Ljudi, da vidite, ali dobar bio jutro sve. Vidite, ljudi, kako taj čovjek sabija burek. Pa to nije, baš sam ga lepo. Baš sam onako, ga lepo. Dosta sam ga sporo pojao danas. Znači, sa onom kapom na glavi izgleda kao kriminal. On kapom skinuo sam. Kao da ga Harrison, kao da Harrison Ford koga proga. Ko može pekari, proganja, ko može oni pekari biti s kapom skinem ja kapu kad jedem burek. Ajde, kad se jede burek skine se kapu. Jako je smiješno. Znači gleda levo desno očima dok mu munta ono. Znaš, kao Miki Milović što pobegao iz zatvora. Pitam se, pošto sam okrenut ka izlogu dok jedem burek. Pitam se, da li izgledam kao idiot ljudima, pošto užasno vruć burek. Da. Ako jedem, sad vi ne možete vidjeti kako ja pravim ustima pokrete i onda kad jako vruć burek staviš zalogaj i ustavi, onda brzo, brzo prelivaš jogurta, jogurtom, da, da, to a sve jedno obrazi malo su... Malo peče jezik. Dostočastani obrazi su ispečeni. Tako je. O, ne znam šta ti kažem, ja mislim da si ti maneken za burek. Ti si svojim ždranjem, ti svojim ždranjem u izlogu na, prizivam, jeste? Nagnao mene jeste, da ja kupim. Kaži ljudi, ja imam tu moć, na primjer, kao idemo nešto, aj kao sednemo. E, ja ću nešto pojesti, ja sam ja hvala. I onda krenem da jedem, uje, moram ja sad jedem. A moram, kad debeli ljudi počnu da jedu. Tu moć prizivanja. Jeste, kad ovaj halav čovjek krene da jede, ovaj da. Sirotan što je gladan, jednostavno ne može poželjati. Ja krenem da lučim mikrokozmijem i okolo, taj, kao što recimo kažu da ovaj imaš taj neki kažu da prdeš privlači ljude. Ima prdeš privlači istina, ljude, to je istina. Znači ako budeš sam, sediš dva dana sam u prostoriji i ne niko te ne ferma koliki je telefon da ne pozvoni dva dana. Recimo sediš u čekaonici, čekaš da uđeš na pregled. Ma tu uvek ima ljudi, nego ne. Gastromamoskopija. Sediš sam u udruženju levorukih filatelista Južnobačkog okruga. Ako si sam. Pa znam ja, ako kažem ti, ako, dva sata. Ako si poredno, izaći će medicinska sestra da te pita gde ti knjižiš. To je iako dva sata to sediš. Tako pa dođe, da, i to obično neko ko ne treba dođe. Da, ja, ti... no, dobra riba će ući. I znači, šta ćeš onda, onda se uzvrtiš da što pre odeo. Kažeš nisam ja. Ne vredi. Ne vredi. Ili to se to sveki klinci. E vidi, mnogo je lakše ako imaš podgaće. Ima dve tehnike. Imaš podgaće, podgaće zadržavaju prdež. Znači da. Mnogo možeš da se pručeš. No to su sad tehnike to su i radi, tehnikalije. Ne, ja na, na jednom ovaj, susretu na zimoći prekiče sa napravim anketom od jedno 50-60 okupljenih. Pa jedno 40-ak je bilo muških i napravio sam blic anketu. Koliko je podgaće? Znači 95%. Pa naravno. Nas pet nije imalo. Ja jutros nisam uzao podgaće. Pet nije imalo. Jutros nisam uzao podgaće. Malo sam tada budem muškarčina i sada ovaj, svaki put kad sednem zvoni mi prostata. Zvoni. Tako, pa da, mi ja ulazim u te godine kada mogu svaki trut umreti. Koliko hoćeš. 7-4 poruke stižu sa svih strana. Evo Džona kaže, dobro jutro, Lucprde. A u Klavije, te čvarke da onda i taj dan nismo bili, ovaj, da. Nismo mogli da budemo na mjestu dogovoreni da za izboru. Klao, klao sam, sve sam čvarke kaže, moć, pravio. Moć, to se zove proždrljivost, Daško. Predlažem da se uvede stalni segment emisije pod nazivom Mlađe čita specifikacije tehničkih uređaja, ono juče bilo priceless. Yes, pozdrav se brda. Nikad neću zaboraviti stripske mili
mili amper časova, mega amper časova, šta već. Šarni artikal na času, drugar mi sinjeć obradovo doskočicom koju moram podeliti s vas kolikim slušalo. Ja sam zaustio kod onog drugar mi sinjeć obradovo, to mi smešta. Mene svi prijatelji vole, tako me i zovu. A, vole. A, dobra fora, dobra, dobra, dobra. Dobar, ovaj... Kažu, ako moj telefon je član kod Krleta, hoćete da stalno prosleđujem, ne treba hvala u redu, onda ovaj... A misli se kod Krstića? Što imamo ovo, ovaj, vidim da idete na control panel diskusiju, pozdravite Teofila Trandafilovića, lepo se provedite. A ćemo? To je tako. U četvrtak kod Zofila, a Daško danas ide kod lesbijki. Vlaški man kaže, goodbye Nighthawk, dobro jutro svima ostalima. Onda, o, da, to je za gospodina Gordona Kea ili Tirene, ako jedan se napustio. E, da, umro. Tu je Mr. Schwartz, kaže... Ajmo slušamo. Kaži malo muzika, slušamo Pogse. Šta mi se slušamo? Da nije ovaj Friday I'm in Love. Ne. Tuesday morning. Da, izvalite, uživajte. Pudžiz, kako kaže jedna naša drugarica kad sam bili klinci. Kaže, šta je ovo Pudžiz? Pudžiz, Pogues, slušamo. Pogse I to bez Bore Đorđevića. Tuesday morning, predivna albuma presna. Waiting for a Herb. Jeste, čekajući na travu. Čekajući na biljku. Kaže ovako, urednik programa za vlade. Kad jednom pregori sklopka u pogrešnom položaju, nema povratka. Predlažem da ono mlađino gotov, kad mama dolazi da ga obriše, bude džingo za kraj programa. Bez ikakvih dorada, vrhunski, tako samo. Pa, bude gotov ili kakio? Kakio. Može to. Upravo ostavio parking servisu 8830 dinara za usluge odnošenja voza. Usluge odnošenja voza. Majku. Nikakve veze s vašim programom, ali čisto da podeli muku s nekim kome bi bolje iskoristio takvu uplatu. Jeste, sutra malo, nikad ne bi 8800 dao. Luc prdama, što bi rekao Đona. Da, ali nema veze. Zanimljivo da u prekrišanje prijevi piše da je prekrišanje otkriven putem pauk video nadzora. Pazite se, židovi imaju oči. Židovi imaju oči. Ovi, te sam da vam kažem da vidite. Postoji jedna stara tehnika, sad ću da vam otkrijem. Čekaj, šta je to, gde je bio parkiran? Otkrijem tehniku vraćanja automobila iz parking servisa sa umanjenim troškovima. Šalteri za plaćanje globa. Tamo su strateški postavljeni tako. Da ti kažu prvo šalter 1 pa šalter 20. Šalter 1 je dažbina parking servisu. A drugi je Pandoracija. A drugi je Pandoracija. Sada treba odadiš odmah na šalter 2 jer kad se izmiraju dugovanja prema Pandurima oni moraju da ti daju vozilo. A ovo će te sve kao ovo možeš I da duguješ u fazonu. E to kod mene se pretvori u dug za uvek. Znači samo Pandurima morate da platite. Jer odnošenje vozila je saobraćajni prekršaj. Ne može da te vozilo odnese ako nisi platio parking. Znači da. Ti možeš vršati nešto samo ako si napravio saobraćajni prekršaj tipa parkirao si gde ne sme, jel tako nešto. I onda radi pauka. Pauk je u nadležnosti Pandura, to je saobraćajna policija. I kada si njih namirio, njih moraš da namiriš, e onda dobiješ, ovo možeš u dvorište da uzmeš svoje auto. Ne moraš da platiš parking servisu da bi dobio auto. Ne znam da li si... Apsolutno. Na dobro. Ja uvijek tako. Ja ti vjerujem, nadam se neću morati da proveravam. Uvijek tako. Tako da ovaj, taj deo parking servisu, ovaj, kažete, dođem vam jednog dana I, da. I ne budete nikada. Ne, stvarno. Znači, to je jako važno, ali parking servis to je, ovaj, znači, je, na... Tribunalu Nürnbergu posle SS-a jedina organizacija gdje svaki član kriv samo zbog članstva. Šalim se. Šalim se, ali trebalo bi da bude tako. Kaže, ubacite I voditelje kvadrature kruga u grupu džinglova Daško I Hoće imitacije. Da. Pa može, možda bude I bilo. Daško, ako ti se svidio Zootropolis, verujem da će ti se ovaj crtani. Pa sam dobio link ludog prasete. Pa kaže, dobar Zootropolis, jeste? Da, preslavak je. I kaže, cijela priča uopšte nije dečija. Priča u stvari, priča je ono kao rasizam I diskriminacija. Pa I podsticanje ovaj... histerije prema delu stanovništva putem medija. Kažu da ovaj o tome se radi. Kažu da je ovaj mali two string, kako se zove nešto, znovu, isto jako dobar crtani. E pa ne znam. Ma ide neki klinje što svira nešto. A jedan su se bre neke gusle, mali panac. Zečić, Pandur nije bio toliko preslatka, to stvorenje ne berem da bi se odvažio da gledam te introje za 3D. A jeste takav. Ove, dobro. Kaže, dao sam šansu u pozorištu posle 2-3 godine. Sad I po neprijatnosti ublažim povremenim butinama Isidore Minić, ide izbori Daško, treba nam lider. ALT, antipozorišna liga Torendžija. Isidora Minić. Ona je Minjak, u Bosni se zove Isidora Minjak. Minjak. Sjećaš kako je pisalo za ovu Branko Sovrlić, za Jadranku I Oksimović, šta je? Opalila Minjak. Opalila Minjak. Sjećaš za bilo u kuriju. Jeste, dobro, znaš šta si gledao, prijatelj, ima dobrih predstava, mislim, polako. A naravno da ima, nego mi ovako u principu, ja kad god odim, zapadne mi neki... Kaži ti nama, koja je ta predstava za Isidora Minjak, mi bi išli da gledamo. Mi zbog toga samo idemo u pozorište. Ne, slušaj, neko je dobio da će sastanak mesnog odbora Stari Merkator u prostorijama odbora na drugom spratu TC Stari Merkator preko puta Šipa da molim vas da potvrdite dolazak. Nekom je krenulo, neko je pozvan u partiju. No pa. Nekom će biti dobro. Kaže, ste gledali Toma Hardy u Bronsonu? Da, kako ne, odlično. Gledaj Bronson. Yes. Ja nisam gledao. O čem se radi? Odlično, ludilo potpuno. Ne, ti ne mogu da ti ispričam. Lažiš, nisi gledao. Gledao sam Bronson.
Gledao sam prostorno čovjek koji provede u zatvoru mnogo više nego vani. Ne, nego ludilo pot. Kažem ti, ludilo pot. Obavezno pogledaj. Gledao sam ga dva puta super film. Kaže, smešno mi. Juče mi sin kaže, a ja sam mislio se mi se zove Žikina pšenica. Žikina pšenica. Šta ste juče radio? A, šta sam radio, Milinović. Trču švajcarsku po tenkove u Belgiju po šlajmove. Znači ništa. Stigao mi ovaj, SMS od lika. Stigao mi juče poslao. Stigao mi, ja stići mi danas. Ja očekujem da mi u prepodnim časima stigne, pa da onda ja lepo ne budem kod kuće, pa da mi on ubaci u sandučić, pa da idem sad I po vremenu pošto da čekam u red. Majke. To je neki moj život koji planiram danas da radim. Juče sam išao na sedmu poštu koju sam, znaš, početak, gledam te male pošte i još pošte, da nalazim znaš, koja ti super kod riblje pijace. Tamo znam u jednom periodu između deset, penzioneri se uguraju jako rano, da. I onda ti možeš, zapravo imaš jedan neki ovaj, period pauze između 9 i juče sam išao kod okretnice na Limanu 4 gdje koja radi do 2. Pa i ova radi do 2. To je to, i ova radi do 2. Da ljudi, da je to ono kao da državno... A dotle radi, pa da. E, i onda sam tamo isto imao pretince, pa sam pitao za pretince. Morate da dobijete 5 pošiljki dnevno. A, da slaćemo mi 5 pisma dnevno. A, bok te, pa možete opravilo se sve. Molim se, ja kažem, daj da otvorimo bilo koje od ovih pretinaca. Ako u njemu ima 5 pošiljki random, evo, ja ću skinem go i idem kući. Ono. Da, ne možeš kući, skinut ću go i može random idem, cijela ekipa iz pošte da se izređe. Idem kući, se smrznem i da umrem. Ono. Od prilike. Ako tu ima 5 pošiljki u svakom od tih. Ono. A nije, ali tek treba da stigne. Treba da stigne. Ja čitao sam juče koje ime po grad. Poslao nam je... Klizalište. Klizalište. Gora nam je poslao, jako je smešno. Jako je smešno klizalište. I onda sam poslao... I onda še nešto sve ostalo. Ne sve ostalo, nego sam onda išao da slušam Vrežinski bazen, bokal, osjećaj stvarnost. I onda sam nešto pomislio da čovjek koji peva u bokalu osjećaj stvarnost i taj autor je tog svega, da je to čovjek koji piše, koji ima pogleda. Ovo je Niš, Vrežinski bazen je Niš. Znam da je nije, a ovo je Leskovac. Shvatio sam da nije. I to sve stavljaš u isti koša, nije u redu. To nije nego ne znamo. Znači bi tamo ljudi, južnjaci, pobrkali Banat i Bačku. Pa Banaćini bi se organizovali da idu humlote. Pa nije, to ću reći da ne, mogu da shvatim da jednostavno ljudi pomešaju Banat i Bačku. Recimo neko koji iz Niša ili okolini. Srenci imaju brice pa ih različite. Ali sam shvatio da je Vrežinski bazen zapravo vojni bazen koji se koristi u civilnom svrhu. Ja sam razumio neki privat. Malo sam istraživao. Istraživao si, znaš što je Vrežinski bazen? Što toliko, ne, što toliko pokvaren si. Što toliko pokvaren si. Pa dobro, jako je dobro. To mi je dajmo, što toliko pokvaren si. Inače se to čovjek koji je ono kao Zvonko Bogdan. A da, za bokal osjeća stvarno. Osjeća okol stvarno veliki umetnik. Veliki umetnik, odličan. Pozdrav za Niš. Pozdrav. Šta si ti radio? Pa ništa, još kažem ti, biznis. Moram ti, kažem, se pohvalim. Poslovni uspeh. Si zaradio pare. Poslovni uspeh, znači, moja ulažotina u majice se juče isplatila i od sada svaku majicu koju prodam bit će profit. Ti zbog ulaži, stalno zarađuješ. Sa svih strana. Sad, mladine, od sad krećemo da zarađujemo od majice. Neka si prijatelj. Sad ih naručujete. Sad kupite majice, sad svaka kupljena majica je ovaj dinar za malog Daška da uradi tu transplantaciju kose. Kažem, moći borti, nemoj da nas mešate. Vi pre nemoj da nas mešate. A dobro, dešava se jednostavno. Kaže, kako je šalteruš u pošti ili malo? Nisam zadovoljen. Nema mnogo je bolja, nema pošta mačkice. Mnogo je bolja, ako bi pravio top listu... ima, znaš, ima dobra. Šalteruš, kako nema u glavnoj pošti ima... U glavnoj pošti, u centru ima takva mačkica. Uplata, isplata, ima mis pošti. Jeste. Pa onda, recimo, mis... Više se stalno namunjena. Da. Stalno je namunjena, stalno sve puca. I neki Paligorić tamo poslovođe vodi računa. I primetio sam da gospođica vrlo retko sedi zapravo za šalterom, vrlo često se nešto šeta. To nije istina. Ja imam tehniku, to je njen zadatak. Kada stigneš do kraja žute linije pa se rasplinjujete na tri šaltera, ja mi tehniku kako dijem kod onekod koja ja hoću. Kako radiš? Pa, ne znam. Mi otkriti to? Vrzmam se tamo nešto. Moram se tedi u nekog. Kad nemaš dužinu. Dedu nekog tamo pošaljem, ajte vi pre mene da bi natempirao da ja idem kod ove fine. Slušali Replacements i Alex Chilton, pre toga Rancid Time Bomb, predivna muzika za ovo jutro, za utorak 24. januar, a vreme je da krenemo u istoriju pre nego što Daško pročita nekoliko poruka. Pa, evo kaže, ja sam pozorište zavolao sa 15, kada sam gledao Rome i Juliju, također igrala 19-godišnji Sidora Minić, izdvojio bih scenu tople skupanje u koritu. Pa, evo, to su sve ljudi ovako koji idu iz najnižih pobuda u pozorište kao i mi. Koji su najviše pobude? To su takvi ljudi, pa kultura. Pa da, pa to je kultura. To je kultura da se tako razgoliti, Sidora Minić. Da. Nije dobar, da, nije dobar ovaj naglasak na njeno prezime. Ona je Minić. Ljudima na šalteru uvek kažem dobar dan i doviđenja, jer znali ste se izviđenja, a posle pomislim koliko su puta oni toku dana to morali da čuju da kažu ne znam kako izdrže da nakon hiljutog dobar dan i doviđenja otrvi nekog u tri lepe. Pa što, pogledaj, mislim da uljudnost ne može da dosadi.
uljudnost nikad ne možete dosadi. Kaže da mlađa, opet još jedna rubrika, da mlađa čita deklaracije, specifikacije tehničke uređaje. Čitaću za on polako. Rešla se zgrada od smenje juče, kaže. Pre neki dan sam vidio prelepu kondukterku u Međugradskom. Da proširimo malo repertoar, kaže. E, kaže John Kihut. Lepa kod kondukterka, vidiš. Lepa kao, prelepa je, bože, lepa kod kondukterka. Da. Ne kaže pesma. Za džabe je krudi bio na koncertu u Bokalo, osjeća stvarnost i to u sred Banata. Gde bi nastupao? Kaže, ja sad ću, kaže, nastupao kod njih. I nije zaboravio u regularnom delu koncerta da svira vrežinski bazen pa se vraća na bis. E, to je lepo. Kaže, publika banatski ladna, ali onda im je on rekao, da vidim ruke pizdama materine i svi su počeli da tapšu. Ne, tim ljudima sam treba, to treba sam narediti i sve bude u redu. Ne, dobar, vokala se u stvarnosti odličan umetnik. Da, i svaka umetnik. I ovaj, kako se zove, vrežinski bazen na bis. Pa dobro, i njegov da najveći hit. Oćemo li mi mlade ne zaputice put bolje prošlosti? Idemo, idemo. Dogodilo se na današnji dan. 24. januar je 24. dan godine. 24. Da, bravo. Ovaj, te bravo, ja sam... Što ti imaš matematike? Imao sam jednu pet u prvom i drugom. Bravo. Osnovne. Vidi se. Ovaj, te ja sam da te pitam, de, to se računa. Gde ćeš za najluđu noć? Mi se, evo, pojeli smo skoro januar. Pa mislim sam da odem neki sat jug si mi, pričali smo o jugu, pa mi se odmah otvorilo želje. Na Vrežinski bazen. Da posjetim, recimo, da li će biti neka žurka na Vrežinskom bazenu. Zašto da ne? Na Vrežinski bazen. Što to, kad ne? Ja ću, ne znam, da li može to da bude Vrežinsko klizalište zimi, ne znam. Režimski neka, bazen. Pa ja sam mislim da je Režimski bazen. A nije Režimski. Vrežinski. Vrežinski. Pa Vrežinski. Bez nje, sn. Vrežinski. Da, da, tako Nami je. Gde je? Gde? Pa Google Earthovo sam ga. Izgledam malo. Google Earthovo sam, pa ja volim istraživačka. Bilo mase. O, mislim da bila je zašto snimak od 14. jula. E. Iz nekog razloga većina snimaka napravljenih Srbije, onim Google Earthovima su iz 14. jula. Znači čovjeka koji je toliko dokon da gleda. Da li ima mase na Vrežinskom bazenu preko Google Earthova? Ceo Niš sam nešto razgledao. Da. Zašto kad god odim u Niš, nešto ne mogu da ga... Ne mogu da ga sagledam. Da, da, ja sam teo da im kao kako... Nešto, uvijek ulazim s druge strane. Ja znaš da u Niš sam uvijek išao ili na brzinu, ili greškom, ili tako, tako nešto. Da, da. Nikako lepo. Pa, mislim, kad si inače? Treba otići na jedno dva dana, pa pogledaj. Treba, šta dva dana? Tri dana. Znači, u petak u nedelju da se vratim. Jednom sam jeo u tvrđavu. Bilo je lepo. E, tamo nisam, to mi je baš žao. Ja bio na ekskurziji, bacao što piće sladole da u Nišavu, da gledam kako ih brzo odnosi. Najbrža reka na svetu. Prvi put sam bio sedmom na takmičenju iz hemije. 41. godine kojom počinje moja istorija, da. U zaveri senata, vojske i pretorijanaca, pripadnici pretorijanske garde ubili rimskog cara Kaligulu. Ja sam pročito zaveri senata, pa sam mislio su sente. Sente napravili zaveru protiv Ade i Mola. Kanjiže, recimo. Ove, da, ubili Kaligulu, poslušamo posle grupi Diki iz Kaligula. 1458. Mm-hmm. 15-godišnji Matija Korvin izabran je za hrvatsko-ugarskog kralja, koji će u Hrvatskoj dobiti i naziv Dobri kralj Matijaš. Jeste, Matija Korvin, čuveni čovjek koji je organizovao i red vitezova. Ja to on? Pa ja mislim da jeste on Matija je red Korvin. Zmaja. Red zmaja u kojem je se priključio i despot Stefan Lazarević, ali da. I ovaj, jedan vojvoda iz Vlaške. Jedan vojvoda. Koji je posle dobio ovaj, nadimak Drakul ili Tizmalj. 1556. u snažnom zemljotresu, izgleda zemljotres traja dva dana, to je ono i 850 hiljada poginulih. To je po broju žrtava najveća prirodna katastrofa u istoriji čovečanstva. 10.000. Oni su nami iz 2004. Beče kaj bio, taj ubio oko 300.000 ljudi, ovo 850.000. 1742. Karlo Albert Bavarski, izabran za cara Svetog Rimskog carstva i kralja Nemačke, postavši tako Karlo VII. Karlo VII. Pa onda 1848. James V. Marshall je pronašao zlato u Kolomi, što je dovelo do kalifornijske zlatne groznice. Jeste, a par godina ranije... Groznice. Kako je to bilo strašno, čovječe. 10 godina ranije gospodin Samuel Morse je demonstrirao telegraf na kome je promenio telegraf, na kome je primenio telegrafsku šifru, ne promenio. Mm. Promenio je sa telegrafskog rečnika na numerički kod. A kod za svako slovo. Svaki put kad se uloguje, on menja šifru, za svaki put ga neko ne... Naravno, tako je Samuel Morse, on je zbog želje da
prikrije svoju pravu prirodu, stalno menja. Šta je googlao? Ah, ko je googlao? Ja stalno teo da ne vidi da je čito išao na X videos svaki dan. Onda je 1859. U gradu Focșani skupština narodnih predstavnika donela odluku o ujedinjenju rumunskih kneževina Vlaške i Moldavije, čim su postavljeni temeljeni moderne rumunske države. Svim modernim Rumunima ovom prilikom čestitamo dan moderne države. Da, državnosti. Nekako je to ovaj, moderni Rumun, to nekako ne ja, ja se ne bi prepratio na časopis moderni Rumun. Pa preplatio bi se, nego nekako mi je to oksimoron moderni Rumun, ali vi što je bez veze. Pa nemaš ti pojma. Da. Savremeni Bugarin, moderni Rumun i hipster Srbin. Tri najbolje časopise na koje se možeš priplatiti. 1906. Edward Slavoljub Penkala patentirao prvu mehaničku olovku na svijetu. Kako se zvao? Edward Slavoljub Penkala. Koliko dugo je majke ti srce mogle izdržati? Koliko metara? Srce, on je srce na terenu, srce na papiru je ostavio. Koliko je mogao? Pa, otko znam, ne. Ne mehanička olovka na svijetu, tam, ja ne znam. Kad to je hemijska olovka. Da, kad potrošiš hemiju, stvari, vjerovatno, Forede je patentirao prvu olovku koja mehaničku u smislu da on je ulazi, znaš da je njegov sin, pisaljka. To je malo poznato. Prvo dete koje je naguralo fosfor iz šibica u metalni deo unutra olovke koju je Ćale patentirao kad je crkla i onda pravio onu kako se zove minitornu eksploziju. Da. Pa imao ćaćin izum da se posluži njime. 1915. Britanski ratni brodovi u Prvom svjetskom ratu u Severnom moru potopili krstaricu Bliher na kojoj je poginjalo 870 ljudi. To je ono kada je već viteštvo lagano izašlo iz pomorskog ratovanja. Otišlo još 1914. Da. Nešto malo na početku 1914. i trajalo. 1924. Petrograd ili Sankt Petersburg promenio ime u Leningrad u znak sećanja na Velimira Ilića Lenina. 1927. američki vojnici su napali Nikaragu po naređenju predsjednika Kuliđa, intervenišući u Nikaragvanskom građanskom ratu. To je zanimljivo da Amerika malo pa ovaj, onako, Amerika ima tu zanimljivu politiku prema Južne Americi. Ima zanimljivu politiku podržavanja fašističkih i vojnih hunti i gaženja ljudskih prava na an mas, što bi se rekao, u Južnoj Americi. Malo ćemo da podržavamo ljude koji tamo paramenje sa. E, užasno je bilo što on, podržavanje kontra ovi, pokreta ovih kontrasa upravo u ovoj zemlji 70-ih i 80-ih, jako je sramna stranica istorije. Bogat, debele knjige sramne istorije američke tajne službe. 1927. Prikazan prvi film Alfreda Hitchcocka, Vrt zadovoljstva, u Engleskoj. Pa si 27. još. A bog ti, taj stvarno počeo jako rano se baviti. Hitchcock je pržio. Što bi se reklo. Ali on je izmislio film. 37. Kraljevina Bugarska i Jugoslavija potpisale su pakt o večnom prijateljstvu. Da, to je nevjerovatno. Sa Mađarskom, sa Bugarima potpisivati. Ovo nam je najduži mir ovaj, s Bugarima u istoriji, ja mislim, sada ovo što se dešava. Da. Ja mislim da duži mir s Bugarima nije bilo. Što je zanimljivo, s Rumunima se nikad nismo nešto tepali. Nikad. Pa dobro, ali... Mislim, bili su na strani... Da, ovaj, da. Kako se sila osovine. Da. Ali što je baš... Možda, da, što je pravoslavnost, pa i Bugarski pravoslavci. Pa da, nije, to nema veze. Nema veze, ma kakvi. Rumuni, što je interesantno, angažman rumunske vojske u drugom svjetskom ratu je jako interesantan. Pa prvo da oni su tamo krvarili gaće po Rusiji. Oni su Rusiji. Mnogo krvarili gaće za Nemci u Rusiji, a pogotovo ovaj, u Odesi tamo. Oni su njima su dali na upravljanje jedan deo. Ima ovaj, mi koji gledamo sve ove ruske serije moderne, znamo sve o tome. Znam. Pa onda ovako, ovaj, 46. je osnovana komisija za atomsku energiju Ujedinjenih nacija. Pa, bože, 72. japanski vojnik Shioichi Yokio otkriven na Pacifičkom ostrovu Guam. Da se 28 godina skrivu u džungli ubeđen drugi svjetski rat, još traje, naravno ja sam pročito ovaj, japanski vojnik Jokošović. Jokošović. To što tako izgleda. Da, ne, ovaj, u 7.30. Zaista neverovatno, ono, čovjek, ono, jedan od četvorice koji su bili preživjeli, pa su onda na kraju jedne iz zele bolesti, drugi ne znam kako stradaju, na kraju on jedini, igrao ga je Toshiro Mifune, a... Da se zove Pakao Pacifika. Film. Ne znam da se tako zove. Ne mislim se zove Pakao Pacifika. A igra to Shiro Mifune. Ili Marvin. A ili Marvin je glumio tog Amera koji se s njim tepa. Pakao Pacifika. Moguće. Ove, 1983. u Italiji uhopšen 32 član crvenih brigada pod sumnjom da su izvršioci kriminalnih djela, uključujući i organizaciju ubistva i otmice premijera Alda Mora. Alda Mora, da. 84. Rade majko crvene brigade. 84. početak prodaje Macintosha, prvog računara s grafičkim korisničkim okruženjem. To je bilo, pre toga su svi kompjuteri bili slova, bela slova na crnom ekranu ili zelena slova na crnom ekranu. Wow, i onda je... Znaš li da je on imao ovaj računarskog miša? Prvi zato, računarski zato, miš. Zato što ti je bio potreban, je to bio prvi, to ti je bio prvi interfejs Windows tipa, mislim, da. Ono što je posle su bili Windowsi. Znači da je operativni sistem nacrtan i da sve možeš da naš kliknanjem drugar, po ekranu. Naš drugar iz škole je poklonio školi Mekan od Intoša. Da, ovaj Macintosha nekog koji je onako ceo bio u tastatura i kao TV igrice izgledao. Ne, nego je prvi taj Macintosh bio integrisan, onaj disketna jedinica i monitor
su bili ovaj, sve je bilo jedno. A ide u stvari i jedan statura bila slivena. Statura je bila slivena. Da, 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 je. Sećam se kad je ona, zapamtio sam taj znak od grižene jabuke. Da, da. Ovaj koji je bio zelen tada. Najskuplji, u to vrijeme najskuplji reklamna ove kampanja, pa su oni koristili one kao... Sad, te neke stvari koje nisu bile masovno proizvođene početkom 80-ih. Prvi Mac je... Sada su im cene jako visoke ako su u ispravnom stanju. Recimo Rita mašina, neka da, Rolandova, Rolandova neka Lupić sad 8003, sad lupetam, ne znam drži koji. Cenu. Su drži cenu, znači $6,000 košta. A ovo je dobro, Mac ima samo muzičku vrednost, ne možeš nešto. Ovo, ali interesantno, šta, da je reklamna kampanja. Šta, ne možeš kao da pošliš mail? Ne možeš. Šta, čekaj, kao ne možeš da se priključiš na svemir, kao što se moj drug priključivao na svemir. Ne možeš da demontiraš bombu i da se kompjuter raduje kad uspeš da je zaustaviš na 0001. Ne možeš da igraš barem prvu verziju Wolfensteina. Ne. Onda ovako, 1986. Voyager 2 je prošao na 81.000 km od Urana, from Uranus. Ted Bundy pogubljen električnom stolicom 89. 94. Ted Bundy Killer Clown, ne? Ne, to je John Wayne Gacy. A Ted Bundy je bio onaj krivozubi ovaj, ubica žena. Ne. Davitelj, mislim da bio. I da, mislim da bio davitelj. 1994. u Srbiji i Jugoslaviji uveden novi dinar ili takozvani Dedavramov dinar. E, Dedavramov dinar, kad smo mogli za 10 para da kupimo kiselu vodu. A jedino za to smo i imali pare. Zapravo, to je bilo odbacivanje nula silnih od one Hitler inflacije. Onda, šta ćemo danas da imamo? Ima, pa, ništa, najinteresantnije stvari su prošle. Da, da, sad ćemo malo slušamo doktor Igi Popđuića i Gardiniju, može, Baštovanka. Yeah. Baštovanka, kako dobro zvuči ova pesma, pa to baštenija, je baštenija, baštenija. Baštenija, baštenija. Zemlja, baštenija, rodni kraj, u tebi je kao u raju, pevala je Buba Milanović svoje vremeno. Kaže, koncert je bio u Banatskom Sokocu, Rock Village. To je ovaj, gdje je Bokal osjeća stvarno sam stupo. Pa jeste, jeste, pričekujem, mislim da mi je poslao poruku. Moj supporter ukazuje da se s Bugarima nismo mnogo trvili do stvaranja Nemačke. Kaže, bili smo saveznici u borbi protiv Turaka. Ima Natašu na Kalemegdanu spomenik Bugarima koji su učestvovali u odbrani u Stanku. Mm, jesmo, dokazuje ali... kako ne mogu Hrvati imati državu pre Srba. Ove, pa kaže... slušalac Bojan šalje netočne podatke, ne bili se mi upecali, rekli stvarno. Aha. Mislim, valjda je tako. Baca tro... sam mogu da baci neku istinu povremeno, ja ću se upecati, više ne znam što je tačno. Baca trokrak je Udice, a nas dva iz Šarana, Šarana. A dobro, for, recimo rekao kako je FIFA 89. eksperimentalno ukinulo offside, što je dovelo do rata na utakmici između Kolumbije i ne znam koga. Ne. Kaže, nije Macintosh bio prvi komp sa grafičkim operativnim sistemom, predavljeno je bio IBM-ov komp, ali je bio jako skup i za internu upotrebu. I nije ovaj to je kao zašto je VHS pobedio BF. E, a fora više, to je baš jako interesantno bilo kada je Apple krenuo da proizvodi Macintosh sa tim vizualnim, sa grafičkim operativnim sistemom, oni su morali jako, baš zbog neuspeha IBM-ovog sličnog pokušaja, su morali da većinu kampanje reklamne su usmerili na to da će, da će biti dovoljno softvera, da to neće biti našo, da ćeš za, će za tvoj Mac koji kupiš imati, da će biti dovoljno rašen, kao VHS i beta, što su ljudi, ovaj, mora se da ubediš ljudi da će biti dovoljno proizvedenog hardvera i softvera za tvoj sistem. Znači, uvodiš nešto novo, naravno. I ljudi su onda, znaš, zabrinuti kao, kao da li će biti repro materijala. Kao ja što čekam deo za svoj auto, eto, ta varijanta, da, da. Prilike, da, da, da. Ovaj, Bora Čorba poziva na svakom svom koncertu narod da plati Daško i Mlađerinu pesmom 2 dinara druže. Da imamo rođendane. 76. Hadrian, rimski car. Jeste. Da. 1534. rođen Setatirat, Laoški kralj, Laoški kralj. Ja, Laoški kralj, majke mi. Početi ljudi da... Ali Laoški kralj bi bio smešni. Početi ljudi da menjaju ono, podatke u ovoj Wikipediji samo da bi mi ispali vretosi da čitamo neke besmislice. Ne bi me čudilo. Ne bi me čudilo. Od naših redovnih slušalaca pokvarenjaka mi ništa ne bi čudilo. 1705. godine ovaj, Farinelli Castrat rođen, jedan od najčuvenijih italijanskih soprana, zanimljivo je ovaj soprano, gdje piše Farinelli, da, da, čovjek koji je imao ovaj dubok glas koliko i Daško i Mlađa. Nas zovu, Farinelli i Radija. Nas zovu radijski Farinelli. Farinelli i Radija nas zovu, mada mi nama nisu morali ništa mehanički da pospešuju glas, to tamo je tako prirodno. E, ti znaš kako je on postao ovaj, sopran čuveni? Pres kako je ograd uzbudi Ljiljko Višicu? Da, da. Mala zanimljivost, da. Ja sam Bik Rudan i rekao, čekajte me! Ej, momci, čekajte me! E, momci, čekajte me. 1712. rođen Fridrih II. Veliki pruski kralj. Pa onda Radomir Putnik, 1847. srpski vojvoda, vojvoda Putnik. Zanimljivo da je tako, mislim da je Putnik bio na lečenju u Austriji, ako se ne varam, ili negde.
u Betty Ford klinici. On je bio, ali su ga oni pustili, misleći kao bolje da pustimo starog ovaj vojvodu koji starog vojskovođu koji nema pojma, mi ćemo ih lakše ćemo pobediti Srbiju. Pustili ga. Da je bio na lečenju tamo. U Austriji bio bre. Interesantno, čoveče. Pustite me kući. Dajte mi otpustnu listu, volim kući ratujem protiv vas, da. Da. Ne, ja ću Austriji, zakasniću ne, ne, ne moguće, pošto je to bila, mislim, pošto je i obala bila njihova, jeste, Jadranska, pa jeste, verovatno jeste. Je on možda bio na moru, ili otkud znam, sad lupam, ali negdje je bio. Molim vas neku informaciju ako neko zna šta je bilo. Gde je putnik lečio Sušicu? 1858. Kosta Glavinić, inženjer, profesor Velike škole u Beogradu, predsjednik Beogradske opštine. Pa onda... Žanka Stokić, 1887. preminula 1947. godine. Rođen je on Tucakov, profesor farmaceutskog fakulteta u Beogradu i akademik. 1917. Ernest Borgnine, američki glumac. Pa onda... Asim Ferhatović Hase, 1933. A nisam znao da je 87. preminuo. Slovenski futbaler. Da, ovaj, odlazi Asim Ferhatović. On je iz Sarajeva ili Želji igrao? Gde je igrao? Biće da je igrao... To je ono što ti ja ne znam, čekaj, to će ljudi znaju. Da mislim da je Sarajevo. Ja mislim da je Sarajevo zato što Nele peva, to se puna emocija tada, a znamo da je on navijao za Sarajevo. Čekaj, je li Koševo, Želju i Sarajevo? Koševo je Sarajevo. Koševo je Sarajevo. Jel Sarajevo. A opet je Koševo bilo puno, da, Sarajevo, onda znači da mi s pesama... mi što znamo ako sportu, nešto, da, ako nešto slučajno nije tačno, to je zato što zabranjeno pušenje nije dobro napisalo u stihu. Da, da. Nedelja kad je otišao Hase, čuvena pesma, fantastično. I BBC na mome radiju, oslobođenje u mojim rukama. 1941. rođen Neil Diamond, američki kant autor. Mm-hmm. Pa onda 1950. Zoran Lalović. Ali ja se izvinjam, ja imam nekoliko rođenja... Sebriliti, ja recimo... Čekaj, prije toga ima dobrih još. 43. Sharon Tate, e, pa to ubila kažem, je Manson da. Familija. Yes, Sharon Tate, supruga Romana Polanskog, ubila je u krvavom piru Mansonove familije. Ja, tu biš bila trudna, još ono, tuga jedna lepotinja. Pogledajte je u Bal vampira, yes. Pa koliko je ta žena lepa, gospode Božana. Fearless vampire. Ima one okice velike, kad trepne, poruši sve po stolu. 1944. rođen Klaus Nomi. E, njega bi mogli nešto, gdje njega obožavam. Klaus Nomi, sad ti... Klaus Nomi. Sad ti nevjerojatno ne možetiš nijedni njegove pesmice, niti znaš ko on, ali kad bi ti pokazao sliku, znao bi o kome se. Kad bi vidio facu? Da. Znam tko je Klaus Harmony. Ne, ovo je gay ikona. Klaus Nomi ti je onako onaj synth, početkom tamo 80-ih, najveću slavu postigao taj neki, koji izgleda kao lutak, kuce Klaus Nomi. Moram pogledati. Imao je dobre trash elektropesmice. John Belushi, rođen 1949. na današnji dan. Fantastičan glumac, nažalost rano preminuli, u 1982. preminuo, jedan od, mislim svi ga znate iz Blues Brothersa, jel da, fantastičan da. Glumac, igrao je i u Animal House, da, igrao u puno od ovih filmova, ali proslavio se u Saturday Night Live, pogledajte neke njegove uratke, Saturday Night Live, John Belushi, svojom ćete umriti od smeka. Klasični SNL, što bi se reklo. Jedan od najduhovitijih ljudi na planeti. 46. rođen Goran Milić, hrvatski novinar. Goran Milić, upoznao sam čoveka. Jesi. Mala zanimljivost. Da, dugo vremena živi u Beogradu. Interesantno kod Milića to da mu je, da on nešto govori tri jezika, četiri, lupiću sad ono, i španski govori, jako, engleski, jako, francuski. Jako dobro obrazovanje. Da, pa mi smo otac bio diplomat, tako nešto. Da. Bila je na emisije. 1950. rođen Daniel Otej, francuski glumac. Mm-hmm. Pa 1959. U njegovom dnevniku bilo sranje u Jugoslaviji, ja mislim da jeste. Da, u Jutelu. Vodio je Jutel, što je bio prvo antimarkovićevska televizija na vojnoj frekvenciji u momentima raspada Jugoslavije. On živi u Beogradu i malo zanimljivo da je proteran iz Beograda, a u Zagrebu baš ga nisu primili lepo kad je stigao. To je ono mali, zato što je čovjek bio ono jugoslovenski orijentisan. Pa da, onda posle nekog vremena se vratio na hrvatsku televiziju. Vratio se, da, ali na početku je to bilo dosta teško. A ovamo je Ar pričao da je Arkan pretio kako će ga likvidirati. A to je bilo u njemu, to sam čitao neki intervju s njim. Znači to vreme. Globusu, a onda kad je otišao tamo, onda je bilo kao šta ti hoćeš, vrati se u Beograd svoj, ti četniku. Ali je, znači to vreme, to odvrto od vratnosti, može trpiš uvred od jednog ono Arkana. A, evo šta da ti kažem. Takvog šljama. A, to je ne. Pa onda, 1959. rođena Nastasija Kinski, nemačka glumica. 1959. je rođen Michel Proudhon. E, to je nešto ga pominje kad smo pričali o Proudhonu anarhisti. A, to nije ovaj, to je to futbal?
bale. To je, da, to je Golman. Golman, Golman, pa da. Onda imamo Nastasija Kinski, majko moja, kako ta žena. I opet je Đorđe Balašević u pesmi Manjte mi se lepa nasto. E kako je lepa, ljudi, sad, a sad kako je dobar milf, sad to da, već ono. Nastasija Kinski never gets old. Da, znači mogo bi je gledati u svim mogućim filmovima i u svim mogućim pozama. Rođen je Andrija Geri, srpski odbojkaš. Miša Barton, 86. rođena. Američki glumac, šalim se. Američki glumac, Miša. Glomica. Da. Miša Barton, Bantor. Na današnji dan umrli Kaligula, ubilo ga, uh-huh. pa onda Alfonso IV. Kralj Aragonije, Ferdinand II. Bik na dvojbi od Austrije, Winston Churchill, 1965. Helmut Newton juče danas, Chris Penn, američki filmski glumac 2006. Chris Penn je preminuo, da. To je brat. Brat od Sean Penna. 2012. umro Teodorus Angelopoulos. Igrao je jednog od karatista u filmu, ima najbolji među najboljima, gdje je glavnu ulogu igra brata od Julie Roberts. Eto, to bi vam bio današnji dan ukratko. U 7 sati i 51 minut, vreme je da polako uđemo u surovi svet profesora doktora Jugoslava Nikolića. Ja se čekam, imam par poruka, što kažu poruke kažu, bio na lečenju u Karlovim varima. Eto, a to je bila tada Austro-Ugrska, da. A da. Kaže, ne li navijez želju, nije ne li zvijez za FK Sarajevo, gledam sam u nekom intervju da kaže da navijez za FK Sarajevo, da su je zapravo štrčao jedini kao iz ekipe, svi s kojima se družio su uglavnom navijali za želju, da. A on je i onda rekao kao da mi je otmili moje duše koševo, što je bilo smiješno. Je li to bilo, to je on izgovorio. Da li ste znali da je Nele zapravo čitao život navija za borac iz Banja Luke, ali se to tad nije smelo, pa je u javnosti izabrao lokalce? sigurno, ne, ali je li to bilo Zvezda Partizan, bukvalno Sarajevo? Pa da, Rački derbi, pa da. Da, pa dobro. To, da li ste svesni da za žene ne postoji ružniji, seksistički, šovinistički i odvratni izraz od MILF? A mora da postoji. Sigurno postoji. Brzo se Milić priklonio nacionalistima kao i mnogi sjutela, pa i to je zažalost tačno, da, treba da bude rečeno. A ajmo da vidimo kako nas vreme čeka. Da, idemo polako u vremenske pogode i nepogode. Vremenske prilike, izvinjamo se, ali ja shvatio, to je poruka bila od Nastasije Kinski, to nam je ona poslala, da. Tako? Ja se izvinjam drugarici Nastasije. Ne voli da je ne voli, tako, okej, okay. Jedna samo jako lepa žena i majka. Ali nismo i krivi. Koju često gledamo. Ali šta nismo... To je skraćenica žene i majka koju često gledamo, mislim, u filmovima. Mi smo podložni internetu. Jeste. Ajde. Minus 10 je na severu zemlje, ladno, magla svuda oko nas. Sombor minus 6, Novi Sad minus 6, Zrenjanin minus 5. Kikinda minus 8, Šarolika minus oća u čitavoj Vojvodini. Banatski Karlovac minus 7, svuda je magla, to je zanimljivo. Loznica minus 7, Smederevska Mitrovica, šalim se, Sremska Mitrovica minus 7, Valjevo minus 9, Beograd minus 7, jedino što je u Valjevu oblačno, a ostalim mjestima je magla, tako da vodite računa na putevima. Beograd minus 7, Kragujevac minus 9, Smederevska Palanka ili Sremska Palanka, sada da se zamijenimo, mjesta minus 8 i Crni vrh minus 8. Veliko Gradište se preskočio. Izvinjam se. Veliko Gradište minus 8, Crni vrh također, Negotin minus 3, Zlatibor minus 9, Sjenica minus 10, Požega minus 11, Kraljevo minus 12, Koponik minus 3, Kuršumlija minus 8, Kruševac minus 12, Ćuprija minus 9, Niš minus 10, Leskovac minus 14, Zaječar minus 7, Dimitrovgrad minus 2 i Vranje minus 9. Da vam kažem koliko snega imate gdje, Koponik 52 cm. Ajte, snežna stagnacija. Za bogate 52, za malo manje ja bogate 62 bogat, na crnom vrhu. Ja sam toliko bogat, ali sam i veoma zaposlen, pa nemam vremena dugo da odim u zimu, pa će bi skoknu bi za vikend. A možeš zato kako da vidiš. Možda mi kažeš kako ide stojnost na Koponiku ili na Besnoj Kobili. Evo, rekao ili sam na te, Javoru. Mislim da je više tvoj nivo, mislim da je tvoj platežni razred više Čumić na kom je 15 cm ili Jošanička banja. Ne, u kojoj je 10 cm, dok na Bukulji imaš recimo prijetnih 27 iznad Aranđelovca, Sopot 3 i Suvodol 3. To su ove alternativne lokacije. S obzirom na lovu koju trenutno imam u džepu, za vikend će biti Suvodol. Biće i Suvospus, što se tiče tvojih zimskih radosti. To je što se tiče vremenskih prilika za budućnost. Minus cijela nedelja. Ali to vas svakako zanima. Ja bi teo da uđem u soli svet prognoze, ako se slažete. Prognoze. I to prognoze koje se zove prognoze za 5 narednih dana. To je odlučio profesor dr. Jugoslav Nikolić da se tako zove. To je bio sastanak jedan gdje je on lupio šakom u sto i rekao zvaće se prognoza za 5 dana. I svi su rekli dobro.
Evo ako, što se tiče utorka, danas maksimalna temperatura minus 2, sutra maksimalna minus 3, četvrtak minus 2 i tako sve isto do kraja. U subotu očekujemo da dođemo na pozitivnu nulu. Kao maksimalno, inače biće ladno sve isto. Iziđemo iz ovog minusa, bre čoveče. Slušate Daška i Mlađu na ultrakratkim, tankim i mekanim talasima. 8 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Evo nas u drugom nekobnom satu, 8.00, pripremite svoje časovnike, ugodite glasovire, skinite banane sa njih I pojedite I mi bogati I ovaj, srećni polako ulazimo u drugi sat. John Kihut poručuje da se promeni ovaj skraćenica Milfu, Mother, I'd like to look at frequently. E, to nije. Evo, da svi budu zadovoljni. Ja Mlade, ne odao si se, buržuji kažu kop. Kako ti si krenuo, idem na kopaonik, vidi se da si sirotinje da ne ideš. Čim ideš na kopaonik, znači da ne ideš tamo radiš u hotelu. Da, buržuji kažu, bili na kopaonik, idem na kop, ne bili da kopa, idemo na kop, kop, bili dobro, kop, izvinjam se, e, mislim, te sam za vikend da skoknem do kopa. E, pa to, e, može. Ne može, već, oj, otkrili su me. Kopaonik. Ne može, siromaštvo, već bijeli svake pore. Sirotinja, kaže kako da, jesmo. Da, da, sirotinja I Bogu si smiješna. A Petrone, a Petrone, Soroša Sotone. U Banja Luci ima stadion, doktor Nele Karlić. Mm. Na kom igra FK rekreativo, a Karolić je počasni predsjednik. A-a. Idem pre neki dan za boleme, na ulazu Irik Bahata 206-ica obilazi kolonu od 5-6 automobila. Zamalo da vidim, bešte ljudi, Milinović žuri kod mame na ručak. A, da. Daže drug Roki, ne, molim vas, ja sam 206-icu odavno mi skočio standard, sad 307-ica. Na 307-ica imate, prepoznat ćete lako ime na lepnaju. Prepoznat ćete, ovaj, policija piše sa strane, ima na lepnaju. Ne vidim šta čeka u drugom satu. U drugom satu, prvo da kažem da ovo što su pričali juče za e, to ovaj, meni bivšeg ministra. Moram malo to vidjeti. Meni je ovo potpuno ludilo. Kome, čemu, zašto su to ne radili? Ne znam. Prišlo, čemu je fora? Mi smo juče tu priču juče izbjegli. Juče kurir na glasnoj strani rekao da je... Juče smo mudro izbjegli, kao da smo znali. Znači, cijela glasnoj strani jučerašnji kurira je bila posvećena tome kako je Vuksanović Slobodan, Slobodan tako da je, Slobodan Vuksanović. Ja mislim da da. Slobodan jeste. Ove, kako je Slobodan Vuksanović, beskućni ministar, davni član demokratske stranke, mm-hmm. potom član onih koštuničenih kabineta. Ja, šta je on bio? Ministar prosvete. Ministar prosvete je bio jedan od onih koštuničenih vlada. Kako on beskućnik I kako spavno nema sam... leba da jede, nema I onda juče cijel dan demantovanje po svim medijima živim I na kraju da li je kuriru ta vest mislim, ono kao na toj strani, to sam primetio I evo to što je kurir objavio demantuje Vuksanović svim ostalim novinama, pa tako I to imam I u Blicu. A joj kuriru ima, ali pa zanimljivo je da, evo, kaže, priču bi se ministar potresla celu zemlju. Sanda Vuksa ima probleme, treba mu pomoć. Bivša predsjednica je Sanda Rašković je stavila ono, Ove, on čovjek u drugim novinama kaže da je sve okej, okay, ne, da nemojte ne može kurir da napiše, ono, nismo upravili, ne znam, kao da izvinite, tačno, samo demanti u red, nije bilo tačno, ne. Nismo dobro proverili, taf, ne, mora, ipak smo mi upravili. Pa ne, razumem to. A ove, s druge strane, zašto bi čovjek misli, zašto svako ko je napustio politiku treba da bude šta da ode pa taj lud po merilima srpskih medija treba da ide u paru taj je bre lud po merilima srpskih medija napustio sigurno je on nešto nije u redu s njim da Kosovo je pijan kog će Putin žrtvovati tvrde u Blicu na početku novih odnosa između Amerike žrtvovati da li će čekaj izvini žrtvovati. Ne, to znači da će Rusija zvanično priznati nezavisnost. A, to. Da li će? O, ja rekao, nemoj da mi da neće valjda otvoriti. Evo, Vučić koji večito sluša glas naroda kaže građani žele dijalog s Prištinom. Mm-hmm. Čovjek koji se zaklinje. On bi ratovao, on građani hoće da. Da, radikal u njemu bi možda I ovaj, otišao tamo ovaj, no, prve borbene linije, ali on za građane čovjek radi jednostavno. Da. I potpuno ga razumijem, Vučić ključni mir I stabilnost, to je rekao. To je nekoliko, ovaj, otkriveno na nekoliko toplih voda I rupa na Saksiji, susret sa delegacijom Bosne I Hercegovine, Vučić ponovo ide, to je zanimljivo. Oće s druge strane, a da, evo, ovaj, kurir... Saša Janković je stavio na ovaj kao jedan mali segment samo na prvoj strani. Naravno, ovaj najgori čovjek na svijetu. Pa nije, ali ona nešto zastriš, našli su neku sliku na kom izgleda kao da mu dim ulazi u oči. Mm-hmm. Znači to kad hoćeš da napiš da neko nije baš najbolji na svijetu. E, I moramo da vidimo fond nagradne igre, onaj pošalji fiksalni račun. Moramo da vidimo ovaj biće I uniformne koverte, ma ima da kanja prilika da se da na građanima krene bolje ne vreba samo iz reformi vlade Republike Srbije, nego iz nagradnih igara koje on organizuje. E, ali pogledaj ovo, molim, to moramo. Znači, ovo je, znači, kada slika ne odgovara naslovu ni po čemu. Krvnik banči po noćnim klubovima, bivši vođe ove kao uhaćeni u bahanalijama u Strasburu. I sad pogledaj sliku. Dakle, krvnik banči po noćnim klubovima, pogledaj fotografiju, molim te. Au,
To meni ovo izgleda kao kazna. Pa ljudi moj, on je znači došao kod, kao da si došao kod, kod nekog gasto sa albanskog. Skupila se rodbina kod Ajde znači, Idriza e baš, i sede znači, izuveni. Imao, jeste, imao original kola, evo, priznaj, banči se. Kola, da. Banči se, ono izgleda kao služenje kazne. Ono je jedino što je original, to su brkovi od ovog čoveka što sede pored njega. Da. Znači, hoćemo posebno da, da ovaj, analiziramo da sliku kako Haradina i banči. Da, kako banči Haradina i ovaj, izuva se čovjek od bančenja. Slušali smo ovaj Rubber Soul Project, Rubber Soul, da, poslećemo slušati. Rezilos, da, poslećemo slušati Rubinos, nek Daško se ja zapričali malo o neki. Neko se obradovao jako Rezilos, ima kaže Rezilos i fuck yeah. Yeah. Ovaj glas koji vam govori vreme je izdavitelj protiv davitelj. Ne, nije to je naša nije. Stalna dopisnica iz Haga Tatjana Pjević. Tatjana Pjević iz Haga, ovaj ona je igrom slučaja podarila glas. Daj molim te da probamo da raščivijemo ovog Vuksanovića sirotog. Mm-hmm. Šta je to bilo juče? Juče da pravdi Boga neko izvadi njega iz najdubljeg šta? Političkog naftalina. Da, uopšte ne znam za zašto? Pazi, čovjek koji je, ovaj, sad, mislim, nemaš nešto lepo o njegovom političkom angažmanu da izjavim, nemam ništa nijako ružno. Slušaj, priča koja je ovaj, Kurir objavio da je bivši ministar Slobodan ovaj, Vuksanović jako loše materijalne situacije da je zapušten, te da ga je jednom prilikom pokupila hitna pomoć i registrala kao beskućnika, podigla je sebi na noge od ranog jutra, iz cijele zemlje javili su se na telefon i postavljali komentare na našem portalu u želji da pomognu Vuksanoviću, isto smatra i Sanda Rašković-Ivić, bivša predsjednica DSS-a. Kako Kurir drži se svog? Ono, kao, znači, da, ali što ovaj čovjek kaže, ne, o rezu. Brutalno smo slagali i građani su se javili, mislim da su građani glavno javili da vam... Evo, kolegi nude... Da vas je načistiti nove godine što lažete. Uh-huh. Imam stan, predajem, zdrav sam, igram basket, kaže Blic, našao bivšeg ministra za koga su... Evo redakcija Kurira. Ja. Za razliku od većine srpskih političara, pa čak i od svih onih bivših Slobodanog Samovića nalazi se u prilično teškoj situaciji. Sad krenuli da na to u jučerašnjem tekstu ukazao Kurir, samo na to. Samo na to. Jedna, aj molim te izvadi iz kante. Našeg lista bila da ukaže na težak položaj u kome je upao bivši ministar pravde. Aj molim te on tamo izvadi. Da se na neki način pokrenu institucije, ali njegove kolege političari kako bih Sanović Vizanić je životni položaj popravio. O takvim stvarima treba pričati, treba pomoći. Slobodan Čanović je u sticam godinu poznat. I kao takav, samo je simbol mnogih koji su živjeli u ovom haosu tranzicije, zapali u životne teškoće. Nije postao nijedan drugi razlog zbog koga smo pisali u životnoj situaciji. How about bedni senzacionalizam? Pa samo to. Ga tamo iza jučerašnje, molim te, pročitaj tačno kako glasi naslov. Kako su oni samo ukazali na eto malo teži materijalni položaj Slobodana Vuksanovića, a naslov je bukvalno ono, kurirsko senzacionalni. Šokantno. Šokantno uzničnik. Ministra lekari našli kao beskućnika, sklanjali ga sa ulice da se ne bi smrzao. Nekadašnji prvi čovjek prosvete u vladi ostao bez igre. Ili kako se to na sutrašnjem jeziku kaže, da. Blago loš materijalni položaj. Ne, ali ovo je mislim stvarno, ljudi moji. Pa... Ovo je baš post-truth, što bi se rekao. Što bi Trump rekao alternative facts. Ovo je stvarno onaj bedni senzacionalizam koji će prodati novinu. Daj, kad penzioner ali, uđe jasno, i nema 20 dinara da kupi čovjek. Ti znaš da ti u službeni fanzini poput Kurira, ono kao, nekako tu se ništa ne radi bez nekih, zato je nekom nepotrebno je da taj čovjek bude malo po naslovnim stranama. Kome, zašto, ko se njega setio? Znaš da mi ono paranoični konzumenti javnih glasila srpskih smo navikli da to ne bude bez veze. Da, mislim, da to nešto ima. A ja nekako mislim da to možda treba, možda je falilo nazvoj strane. Ljudi, ništa se ne dešava, ništa je. Ne, moguće, uvijek može napisati da peder kvar decu. Da, uvijek može nešto, on, ili Hrvati nešto od Kosovo na motivu. Da, da, ne znam zašto baš ovo. Uvijek imaš to, on, uvijek je neki Ramuš bio u ludom noćnom probutu. Ali mi je toliko strašno, uvijek sam vidio sliku gdje se ono hleb iseče na parčad prodaje za 5 dinara parča hleba. Da. To mi je onako jo, meni je to bolje nego da odlažem u Vuksanu. Pa bolje da se to stavi. Ne, stvarno zanima me šta je drugo što meni je interesantno, jedino on kao čudna stvar u vezi, najčudnija stvar od svega, zapravo što kao kad su se njega pitali, on kaže, imam stan, predem, zdrav sam, igram basket, staloženost sa kojom je on kao prihvatio to da su ga ovaj nazvali klošar. Me zabrinio, da. Kao, pa ne, kao nije naš. Da, budi malo moci tržen, bre, alo, bre, ne moći se... Alo, indijanci, bio skroz tako nekako staloš, dobro, ja ga i pamtim kao tako nekog, ono, imate neku koštuničarsku ono mir taj kad ono kao ne uzbuđuje se javno ni ništa i pokaže čovjek on ima iPhone evo ima uredno počišćen obrijan nosi sako ima sat da čovjek ima lep ručni onako čovjek ima iPhone mislim sve ono što nisam viđao kod beskućnika u parkovima da zimi tako da ovaj ali vidi ovaj interesantno ovdje u uglu Blica još jedan ovaj politički ovaj kako bih rekao kako bismo nazvali
ovaj, Ivana Tasovca iz političku sudbinu koju je doživao. Čovjek koji je svoj relativno dobar ugled založio za kratkotrajno druženje s naprednjacima i sada uživa sprdnja svakog koji ima integritet. Pa da, mislim. Oživeo je na Twitteru, zdravo hejteri. A on promoviše svoju autobiografiju iskorišteni kondom. A dobro se to, nego što on stvarno, ono to, mislim, kako bi rekao, onako, zašto toliko skreće pažnju na sebe? Baš ima taj... Zato što ljudi imaju potrebu da kada ovaj... Mislim, ja ti kažem sad da ono, znaš, ako si... Kako mu kažu da je... Ako si flatulira u prostoriji punih ljudi, ne moraš da ustaneš i vičeš, ja sam, nego... Ja sam, izvinite. Čuti, da, ili reci, ja sam, izvinite, evo, vratio se, evo, ovaj, pa se tweetuje, sad tweetujte jače, tweetujte bolje. Pokušali su da kupe i stupe u kontakt sa njime. Ne znam šta on za njima, sam neku javnu funkciju, sam vratio u filharmoniju. A ne znam. Da tamo svira. Čemu? Da. Svira frulu kožnu. Svira. Da, ne znam šta. Posle pola godine bivši ministar Tasovac, pa to je računao recimo kao naš javno pamćenje u Srbiji oko pola godine, moju blamažu na mestu ovaj, ministra kulture i informisanja će ljudi zaboraviti za pola godine, mogu pa da se više da pametam, da gledam moralnu vertikalu. I onda naravno, ja sam dokon dovoljno da vidim šta vam to tweetuje. To su takve neke onako znaš, ono, opšte mesta sa kao, a ove starlete, a ove sponzoruše, znaš šta je ono kao, e kao, nije dobro biti bolestan, ušte je ružno biti bolestan. Pa to je to kad je neko... Tako, ono. To ti opet kažem, znači sve može započeti od flatulacije u prostoriji punog ljudi. Onako jedan... Ja što se jednom neki čovjek ispovraćao. Ne boj se krstićizam, ali ne, onako, ne baš krstić ako uživo u svojoj ljigavosti, pa a ovo je malo posnije, onako malo manje, malo... Znači, Nebojša Krstić bi stvarno prošao kroz ključavnicu koliko je liga već, ne. A ovo bi uz neke malo razglavljenje rešetke, otprilike, tako to. Ruby Knows, yeah, wanna be your boyfriend, u 8 sati i 20 minuta, Daški mlađa sa vama i ovog vtornika, 24. januara, gospodnje 2017. Da, godine. Kaže, post-truth Vuksa, u sklopu programa Vlade Srbije za obnovu zdravstva, premijer otvorio kliniku za transfuziju Dr. Akula. Dr. Akula, smešno, i tom prilikom svečano presekao venu. Nakon toga otvorio pakistansku fabriku za proizvodnju malih kućnih aparata, ushićena masa klicala je Vučiću u blenderu. Vučiću u blenderu. Alarmđe je lukinulo Ivana Ivanovića, nemam pojma, ti znaš nešto preko drugara državnog posla, Ivo Ivanović. Ne znam. Nemam pojma, iskreno. Tačni odgovor je, I don't care. Ne znam, javit ćemo. Da. Dobro jutro, seksi derani, već par dana slušam stare podcaste, morala sam sad da upadnem na pola časa, slušam malo nešto iz trenutnih dešavanja. Nećete verovati, završavam semestarni projekat, vučem line, još sledeći semestar, i David Jones, arhitekturo, kaže April O'Neil. April O'Neil, čak izvini, oko ljudi, kraj studiranja arhitekture je za nju kraj arhitekture, kao neće više zabaviti, zgadilo je se. Pa dobro, mi je filozofski kraj arhitekture. Nakon što je ovaj... Šteta kad si se već toliko nacrtala da se ne baviš njime. Neka šteta da tvoja karijera arhitekta se završi diplomiranjem iz arhitekture. Možda će postati arhitetka. Možda će, ako se recimo njeno... Brat dobije... Da, dobije. Ili sestra. Ili sestra. Da li treba neko, ne, da treba neko da opiše srpsku političku scenu 2017. u jednoj slici, to bi bio skrintor sinoćne emisije Dodik i Lazanski kod Marića na Happy-u. Jeste. E, jeste. To je jedna muzička fontana. Muzička fontana u politike. E, ovaj, da imamo kako Haradina i Banić. Let's party like Haradina. Let's party Haradina i style. Style, da. Kurir, ovo je baš nastavak po ovaj, kako bih rekao, po stilu nastavak jučerašnji. Da. Ovo je kao, naš, nismo rekli da je klošar, a rekli smo da je klošar. Da. Sad će Haradina i Banić za ženu i onda slika kojom to ilustruje. Ali slika, naravno. Ljudi, ja mislim, ja ti je Daška nagovaram da ovo fotografišem i dokačem, zato što je ovo stvarno, znači, krvnik Banči po noćnim klubovima, a fotografija je ono, prostorija otprilike neka 5 sa 7 metara predgrađe, unutra... predgrađe Oberstdorfa ili da. Nekog Ingolstadta gdje je neka fabrika. Dobro, nije ovaj predgrađe gdje je on sada trenutno. Ne, nešto, pa predgrađe Strasbura. Strasbura, da. U kući... kući pored pruge. U kući pored pruge, totalno. Znači, neki njegov rođak, ono dalji, 78. koleno. Da, kako god. Neki, ono, sa... predsjednik zajednice albanskih gastarbajtera u tom mestu. E, inači, pravi žurku za članove. I sad njih jedno 50. Ako je ovo noćni klub u Strasburu, ja bih... Onda je Strasbur mnogo propao. Onda je stvarno... Ono, onda šaljimo humanitarnu pomoć u Strasburu. Druga stvar koja meni postavlja se pitanje, jeste... Ako je ovo bančenje. Neko je ovo bančenje, mislim... Zašto su se izuli u noćnom klubu? Zato što je tato, ja sam čuo da nekad konobar hoće te izuje kad ti dođe račun, ali ovo nije s treće strane. To je škola. Ako je ovo se pare u noćnom klubu, naručili su original kolo, 2 litre i jednu flašu kisele. Dakle, teška je situacija za Haradinaja.
I ja, neke, mi, ja neko usliku, meze čokoladno. Ovo je potpuno, potpuno nije u redu, ovo, ali, ovo, ovo prodavati kao noćno banjčenje. Da, noćno banjčenje. Meni je ovo nekako više uspjeh Srbije na međunarodnom planu. Jest. Haradina i negde pati. E, upravo Haradina to. Negde stiže kazna. E. Za mene ovo izgleda, mene ovo stvarno izgleda kao da... I ono što je još mala zanimljivost, ovaj, možete pronaći i jednu razliku na ovoj fotografiji, a to je da ovaj, kad na prvi pogled vidite, pomislite da ovdje zaista nema niti jedne ženske osobe. Naravno da je ona neki... Jel ima neki izvijest tabure? A da je neka plava ostriga. Sede na njoj. Neki klub plava ostriga. Ovaj. A ne Sausage Fest, e, Kobasicijada u Strasburu. Kobasicijada u Strasburu. Međutim, desno u uglu možete vidjeti i žene. Konobarica jedno. Srebra. Pa da li je konobarica ili nije, ali eto. Ona, tako a ima žene, smo sede na njima. Da znate da su žene u funkciji taburea. Da. Znači, ona je tabure tema ovdje. Tabure. Fantastična fotografija. Ne, ono, mislim, jedan, na kako ti kažem, borat. Jedan borat. To borat, eto, Haradina je borat na ovoj slici, koji se vrati u Kazahstan da posle velikog uspeha. Dobro, imamo dole fotografiju njega ovaj, sa advokatom, ovaj, sede i ispijaju piće. To je okej, okay, u nekom kolu, ali... Reče da me jedan slušac ima nekog ono najgrđeg advokata, čiji ono prilike minut košta. Da, minut košta kao skup sat. Pa moguće, moguće. Što bi se reklo. Evo mi čudilo, nego hoće da kažem ono, ako već hoćete da stavite neki naslov, onda ove, stavite i prigodnu fotografiju da opisuje, a ne da mislim da fotografija nema nikakve veze. Haradina i banči po noćnim klubovima. Da, ono slika. Ja bi, ja da sam recio DJ Vučićević, ja bi ovu istu sliku ostavio u Informer i rekao kao Haradina i ne znam, ono, u stvarno izlako neka ono... Stigla ga osveta. Pa malo, samo kropneš ovu pozdanu i izlako neka ćelija u CZ-u. Ja bi napisao, evo kao nije njemu lako. U zatvor. Uspesi Srbije kao Haradina kao u zatvoru guli. Slušajte najbolji srbijanski jutarnji program Daško i Mlađa za cijelu hrvatsku obitelj. Za cijelu hrvatsku obitelj. Moje ime je Domagoj Mislav. Run DMC i Walk This Way, ovo je zajedno sa Aerosmithom u 8:28. Milinović, prijatelju moj, šta ti imaš pametno da pročitaš od SNS poruka za 24. januar? Nije Haradina i uspjeh Srbijom su napravili brand new sud, sad treba optuženi kako bi krenulo sa radom. Moguće da će da bude neki novi sud koji će da bude uspješniji od Hagaškog. Pa, svaki sud sljedeći će biti uspješan. Kako to, da, kako to pišu ovaj, na Twitteru radikali, Hagiški sud. A ne, da imamo malo da se damo u međunarodnu politiku, da i to izbistrimo. Šta za budućnost Srbije donose potencijalno dobri odnosi Rusije i SAD? Evo, vidjeli smo Trump piše, na glavce prevrnuo sve, ukinuo ne znam ja koliko zakona. Interesantno da u Trumpove administraciji na čelo svake od vladinih agencija je postavio čoveka koji treba da uništi, čije životno delo ovaj, ukidanje tog sektora. Na čelu odbora, na EPA je stavio, to je ovak za Environment Protection, je stavio ono Exxonovog naftnog lobistu i nekadašnjeg znači, jednog čelnika Exxona. Znači, kad ćemo se električnog automobila. Ma prilike, na mesto ono za, ne znam, za obrazovanje je stavio nekog kreacionistu, svugde onako... Da. Nakon najgoreg čovjeka je postavio da je treba. Čekaj, šta ćeš da mi kažeš da je... Kao slično kao recimo... Da je uveo slično kao veronauku što, škole i... Slično kao što naprednjaci su, ne znam, čelne funkcije bilo koje vojvođanske administracije stavili ljude koje preziru Vojvodinu. A, da, da. Znaš, kao... Za malo zanimljivo. Ta fora, taj fazon nešto. Kuriozitet. Kuriozitet. E sad, kako će se to odraziti? Evo, nešto dogovaraju juče kao je bila neka fora da će kao Rusi i Amerikanci složeno stupiti protiv ISIS-a u tamo regionu. Da li to može da vodi kao ono kao većem ovaj ono kako bih rekao ono tit for tat, trange frange. Trange frange. Ja tebi ti meni, ovaj ja tebi ti meni diplomatija. Ne znam, pa će sad kao vi ne znam Serdar je vojvoda. Pa da, ali ne, pošto Trump je drugi najsmešniji što Trump još u kampanji najavio da će da zaoštrava sa Kinom. On rekao kao ne da. Malo ćemo da olabavimo s Putinom i Rusijom, pa ćemo da se pozabavimo kao šćeranjem sa Kinom. Da. A ovdje bi kao mogli bi tu kao da se nešto nađemo i sad kao šta bi tu mogli bude tit, a šta tet što bi se reklo i ovaj, da li bi jedno od tih tit tetova moglo da bude kao recimo tipa Putin na učinju ustupak pa Rusi priznaju nezavisnost Kosova za uzvrat recimo Amerikanci ih postave na miru da budu pola Ukrajine ili tako nešto, nema pojma. A, misliš pa, da to kao bude. Rusko priznanje Kosova ne bi bilo iznenađenje. Pitanje je samo kada će Vladimir Putin proceniti da treba da žrtvuje ovog piona zbog svojih interesa. U politici ne postoje moralne kategorije ljubav. Nemoguće, brate, nas Rusija nikada nije izdala. Čekaj samo kad se sajte. Dobro, možda ono jednom mislim, kad nije. Kad pročitaš ceo tekst vidiš da je otprilike tvrdi stručnjak sa Britanskog univerziteta za nešto, instituta za nešto, tako da ono nekako nisu baš neki aktivni akteri politički. Ovo su, bre,
Britanci koji zakuvavaju samo da pa, to ja kažem. Nisu baš neki aktivni akteri ovaj, međunarodne, ali čak neki ambasadori. Da je sa Rusima, imamo dobre odnose, ovaj, Vučić bio u Indiji pa se dogovorio, kaže premijer Srbije Aleksandar Vučić sklopio je posao veka tokom nedeljnog boravka ne, u Indiji. Pa koliko poslova veka on sklopi nedeljno? Ne, misliš možda na, na marku cigareta vek. On je sa vicepremijerom Rusije, da, da, da. Rogozin je postigao dogovor o zajedničkom projektu u oblasti namenske vojne industrije da Rusija finansira proizvodnju kojom će potom biti plasirana u Indiji. To je oko Putin obezbedio milijarde. Na svijetu, neko kaže Rusi će nam dati pare da plavim pravim oružje, ja se ono Putin preventivno preselim na Antarktiku. Putin obezbedio milijarde za srpsko oružje. Ja, premijer sa ruskim vicepremijerom sporazum o zajedničkom projektu Rusija će finansirati proizvodnju srpskog naoružanja koje ćemo zajedno izvoziti u Indiju da se tepaju Indijinci. Dobro, šta ćeš, Indija je veliki korisnik starog sovjetskog naoružanja. Oni su otkupili tih, on, stvari, ne, u stvari nisu otkupili, nego su SSSR je ko najveći valjda posle Migovi 21 koji su najviše proizvođeni Migovi u svi ostali Migova su ovaj uglavnom sledeći korisnik posle SSSR je bilo indijsko vazduhoplovstvo. Mhm. Tako da ovi se proizvodi u namenskoj vojnoj industriji. Milan Blagojević Lučani, prva Iskra Barić, prvi partizan Užice, Sloboda Čačak, drugi zastava partizan, oružje, Šilke Krušik, ovo su sve čoče, sve SFRJ fabrike. Na, ne, ono, nego je ono Vučić otvorio a, dobro, fabriku za, naravno. Za proizvodnju bilo čega. Ono. Nisam se, jesu, učet, ceo dan sam se nervirao na onu izjavu kako će u zdravstvo biti uloženo najviše od 45. To ja ne mogu da verujem, znači tako nešto lupite, ono kao ti, ne znaš šta sada uzmeš da radiš, pa mi sve što imamo iz zdravstva je od 45. na ovo je pravljeno u tom periodu. Ovo ne može, stvarno, ovo to ne može da okreći. Kada da kreći, sve što je napravljeno, potrošio bi budžet za zdravstvo. Najvrednije što srpska namenska industrija ima su artiljerijsko samohodno oružje Nora B-52, aha, školsko borbeni avion Lasta i oklopno vozilo Lazar 2. To smo sve vidjeli. A, to je Lazar. Ta Nora je, to je bre, to je ono veliki to na... pa kao tank samo što može samo napred da puca samo kod ni top a nije da ima kuna Nora je to je kamion na kome je formiran je namontirana kao čekaj je li Nora kamion ili tank ili kao tank ja nešto Nora je pravi Nora... način da a samo moram mrzim da googlam ajde idemo ali uglavnom da nešto reče na Vladivostok naš u prevodu Rusi dobili našu namensku ne znam baš da je tako mislim nije. Nismo to mi davali ni u ovaj nismo to davali ni nikad ne. Svoji više ja mislim da to ovako ide Rusi će da posreduju u prodaji našeg oružja Indiji da, to mislim, mi se čini za ta neka, ono, za ta neka ovaj, možemo mi dalje još ako bi ovi stvarno nešto ima, ima tu čaru u zemljama trećeg sveta da im prodajemo te koliko ne, ne ima pa to je nešto što tu, nešto će završavati po afričkim ratištima to, to, tu smo mi ko Bog nikad nedeljom, nikad subotom alarm sa Mlađom i Daškom 8.38, Milinović Vrdarević, dvojac bez kormilara sa vama, nastavljamo da bistrimo politiku, Milinović, sa politike ćemo lagano preći u surovi svet plaćanja računa. Molim te, nadgrobne igre. E, šta je s nadgrobne igre? Sađeš, nadgrobne igre organizuju, nagradne igre organizovana, ovaj, iz državni vrh, kad država organizuje nagradne igre, bešte na drugi kraj sveta. Saznajemo znatno uvećan fond za nagradnu igru uzmi račun i pobedi. Pa da li se sećaš prvog uterivanja fiskalnih računa u narodu? Sećam se, to je ovaj Miki Maus bije. Uzmi račun, sećaš tog lika? Čekaj, to, ko je to uveo? To je period neki ovaj... Dinkićeve, Đelić Dinkić. Đelić je bio to. Uglavnom, bila je ta kampanja za uzmite fiskalni račun, da je bio najiritantniji čovek u istoriji ljudskog roda, koji je kao ulazio u razne situacije gdje treba da pokaže kako on uzima fiskalni račun. I onda je bila posebno najgora od svih iritantnih situacija je bila da onako ide se u krajnost pa tipa tražit ću fiskalni račun od muzičara u kafani. Kad nam pokaže koliko je naš kao to treba da zaživi. Da. I onda je bila ona kao, on sedi u kafani i oni kao sviraju i kao znate onu moju i onda krenu da mu sviraju uzmi račun, uzmi račun. I on kao pada u sevdah od toga. A ja ono ustajem, uzimam TV, razbijem glavom, prolazim glavom kroz ekran, postajem Horace Pinker iz filma Šoker i ulazim kroz TV talas i ubijam ljude. Ono. Znači, katastrofa. Uzmi račun, uzmi račun, jako nervira. Jer, a, to je bio prvi pokušaj. E sada, ovaj, to je dobro, bilo još organizovanih nagrada. Mm-hmm. Sjeća se, ja bila jedna, nije ovo naprednjačka izmišljotina. Nešto, Srpska napredna stranka, uglavnom sve te nakaradne stvari iz perioda demokratske stranke usavrši do apsurda. Znači, nije baš daleko bilo ni ono samo odakle. Ne, ona je bila jako sramota, ona je reklama, ali... Ali onda on, naprednjaci dodaju tome svoj radikal
hrvatski šmek i to bude kompletan jedan ovako apsurdni debakl. Država deli čak 6 stanove, 14 automobila. To što je nije to... što je izbjeglo carinu da plati. Da, je to... A nije, evo, pa ima država svoje te, mislim, u svom klijentelističkom odnosu država ima i te svoje privatnike. Tipa, automobili će naravno biti Fiat 500L koji živi niko neće da kupi. Pa dobro, nije bilo bi lepo da ih neće. Pa de, oće. Nije, ja bi odmah sad kupio sutra kad bi imao pare. Nisam rekao da li ga kupuju. Verujem da bi ti njega kupio. Kupe, ali, ljudi. Aha, da, da. Nemoj tako, aj probi da izbriš koliko ćeš u, samo na novostavskim ulicama 500L izbrajati. Užasno malo, obzir koliko je najavljeno, koliko je država spukla para. To što ljudi nemaju, Fiat je, ljudi nemaju para da kupe taj auto zato što je skup. Ja sam rekao da ga ne kupuju, nisam rekao ne, ali ga nisam rekao ružan. I dalje ga kupuju, verovali, ne, ja malo, malo kad treba da obiđem neki auto, obilazim Fiat 500L. Znači, pokazalo se da je ulaganje državno u Fiat najveće, će nam, to ćemo da iskašljamo narednih 100 godina. To je druga priča. Ne, to je, ta, to je baš ta priča. Što uložili u upravljanje automobila koje se nije prodao. 6 stanova, 14 automobila Fiat 500L, 3 putovanja za New York, to ti ne moraš, ti si živio u New Yorku. Dobro, ja bi možda putovao, otkud znam ponovo. Ne, za tebe je više Roland Garros. E, ali sad se putuje bez presedanja, znaš koliko je lakše i lepše sad otići za New York. Nema drndanja, da iš u cilj, pa u cilj. Prazni avioni, možeš da pružiš noge. Možeš lepo da se opustiš i lepo da lepiš. Pružiš noge. 5 putovanja za Pariz na Roland Garros, 4 putovanja na Staru planinu, ne sad kreću ću joj svatsko nagradu, i 4 putovanja Zlatibor 4 dana. A, i blok i olovka, i za to kesica. Gumeni futbol, blok i čuveni dečije novine, futbolski albumi, nagrade. Ne. 20 vešt mašina, 20 mašina za sudove, ja u to ne verujem, 40 frižidera, 20 mikrovalnih peći, 20 srpski sudovi. 20 udruženog grada. 20 tableta, ovaj Andol, 20 tableta. 20 lapota, 20 televizora i 20 mobilnih telefona. Ja ne znam, ako mi ovo nije dovoljno razlog da uzmem račun, a kaži mi šta treba da radiš s njim, da ga proturiš kroz sve, ti kažeš. Pravila da? Igre, evo, svako, dosta jednostavno. Dosta zanimljivo. Lakše nego čoveče. Jer kao rollerball, jel dinamično, ima krvi. Nema krvi. Na kraju. Kao Running Man. Evo ovako, 10 fiskalnih računa i ili takozvanih slipova. Presavi. A ja ne znam, sad ti kako će drugo taj, znaš ti računi iz blede? Zato treba se skupiraju. To je termo neka, termo, papire, termo neke. Jeste, kaže da je fiskalni račun je kao ljubav, izbledi posle neko vremena. Može trajati najviše 2 godine. Sve posle toga je navika. 100 dinara najmanji iznos na svakom računu. Da, da. Računi mogu biti i samo jedne prodavnice, ne moraju izrazličiti, znači ne treba. Građani mogu slati račune od 1. februara do 1. aprila. Važe računi koji su sakupljeni od 1. januara ove godine. Računi se šalju u besplatnim tipskim kovertama koje se mogu naći u svakoj pošti. Dakle, uniformisnost, jednoobraznost, nema ono, napravila sam džinovsku kovertu od plakata filma Hajde se volimo 2, pa sam pre upala Oliveru Mlakaru u oči kad izlačim. Ne, nema toga to. Nema. Znači jednoobrazni su da nema ove da se vidi recimo drugačija boja omotnica kad se ove, ne, gura ne, ruka. Ne, znači jednoobraznost gomila kada molim. To bude krenulo. Ko će izvlačiti mene to znači? Može Vuk Kostić. Ja bi da predložim ako bi moglo. Evo recimo ili Radoš Bajić da izvlači. 1. aprila će biti. Jora, to je pre, ovaj, pre izbora. Gomila, pokazatelj... Koliko stanova? Ne, šest stanova. 14 automobila. 14 automobila. Pazi, gomila koje budu sakupljene u televizijskom izlačenju, će prilike vidjeti, to ti gomila glasača SNS. Toliko glas, na toliko glasova mogu računati, sigurnih računati. Pa oni zapravo na to i računaju. To su vernici. To je puko prebrojavanje. To su vernici. To je, znači, to je neka vrsta predizborne ankete, njima besplatne, a dobre o državnom trošku. Mm-hmm. Znači, to ti koji budu slali, to je, ovaj, to su vernici svega. To su oni što poveruju svemu što vide na televiziji. Apsolutno, ono, ljudi koji, ono, prvi su u redu za sve, ljudi koji uredno čekaju autobus koliko god kasnio, ljudi koji se ne bune, koje možeš apsolutno, ono, ljudi, ono, kako ti kažem, dostojanstvo im je, nije baš rođenjem ovaj, amputirano, ali negdje tokom života. Hiruški uklonjeno. Hirma lagano, komad po komad dostojanstvo im je, do 50. godine su totalno ostali bez njega. E, a ove, idem ja, imaš možda neki fiskalni račun? Evo samo sekund, ove nagradne igre za ciljima posticanje borbe protiv sive ekonomije. Da. I imaće ovaj, u dva ciklusa, će biti prvi, prvo izvlačenje, jedno će biti ovaj, 12. marta. 12. marta prvo izvlačenje. Kada će biti stanovi automobili, pa onda... Ovaj, kada će biti, meni ne treba stanovi automobil, meni treba ovaj, ovaj tablet ako može. Kad je izvlačenje za tablet? Ja, mislim, ono, ja sam radikal. Da, pa sutra, malo, pa sutra, baš nešto kapiram da ovo sve ispod, recimo, ti tableti i laptopovi, to ono, ne znam, to znači nešto tim ljudima. A što ne znači tim ljudima? Treba za unuka. Nemoj zezati, uvijek ima neko. Treba za unuka, novi taj. Pa da. Pa eto, to, ja ti kažem, to će biti jedno, ako, to će biti jedno prebrojavanje. Alarm sa Mlađom i Daškom.
Smash Mouth, šetao sam po suncu, spržio sam dlačice na da. 8 sati listovima. 48 minuta. Milinoviću, prijatelju moj, čuo si tužnu vest, jesi, jel tako? Jes, tužnu vest. Zatekla me je baš preminuo Rene iz serije Alo, Alo. Da. Gordon Kay. Jes, serija koja je svakako obeležila naše detinjstvo, što u svojim premijernim prikazivanjima, što u bezbrojnim reprizama. Ali ja sam je prvi puta gledao, ako se ne vjerujem, u Noći dan ili tako nešto. Program Plus. Program Plus, da. Program Plus, hrvatski noći program. E. Letnje večeri uz Alo, Alo. Kako obožavali smo Alo. I onda gledaj, kada je onako jako topla noć, otvorene su... otvorene šalukatre i prozori sve otvoreno noću i onda čuješ alo alo i drugim domovima po kvartu onako da, ali znaš pošto jako kasno ne gledaju baš svi nije onako kao bolji život da odjekuje nego onako znaš, tu gde gori svetlo izađeš na terasu pa tu gde gori svetlo u tom stanu čuje se harmonikice yes. Da, i onda ide ono alo alo Boga mi znamo to jedna ne znam da li ga iko zna po jednu drugu zna, to ja ne ja stvarno nisam nigde toga, nigde osim u alo alo i ta serija se snimala punih 10 godina što je stvarno 82. 92. Posle epizode snimljena 92. Pa zbog raspada Jugoslavije su prestali ja mislim baš da. I mi nismo mogli ali zbog raspada Jugoslavije mi nismo mogli premijerno da vidimo u programu Plus kraj i onda smo prvi put kraj videli na NS Plus. A to je bilo koji je s njim pustao posle kad su kao matori pa se nađu da poslednje epizode kad posle da oni dođu kafe Rene da da kao deda pukovnik von Strom dolazi da. Sa nekim Mercedesom novim, taj je to bio novi Mercedes, neki 199 otprilike. Da. Pošto su neki rani 90. I jedan znam kao, Helga i Gruber su valjda nešto par. Tako nešto, nešto smiješno. Ne, sad se da je jedan u kolicima, ne s koji u kolicima. Rene u kolicima. Rene u kolicima i pukovnik. Da, a koga gura od ovih mačkica? Vicky, Michelle ili ti Ivet. Ne znam koja je od njih. Ivet, ali stvarno taj Alo Alo se je mitro toliko dugo se to obožavao da gledam. A bile dve mačkice, jedna bila na mala plava. Bile tri. Pa jedna je nestala. Koja je nestala? Prvo su bile ova... crna kovrđa, visoka je uvijek bila. Ivet i... sam stao mozak, znam kako se zove glumice, koja je glumi, ali ne mogu da se setim kako se zove. Ja moram ti kažem. I već ta mala slatka crna, onda tu malo slatku crnu zamenila Mimi Lebong. Mimi Lebong. Znaš kako se zove ova prva služavka pored Ivet u seriji. Sećam mi se velikom, ali ne mogu da se setim. Ove. Serija, ajte brzo, 0-6-6-4-4. Ta serija je zapravo kraljevstvo seksi humora. Znači, da, to je pravi. Alo, Alo bio kad gledam, kao da čitam karikature La Salvija, znači kao da gledam njegove karikature. Pa to mi je bio Ben Hill. Tako su izgledale žene. Alo, Alo mi je nekako malo sofisticiraniji Ben Hill zbog te istorijske referencije. A dobro, imalo je moment. Jako lepo izgleda, ta serija je jako lepo izgledala. Jeste. Da produkcija izgleda dobro, počet toga što se vidi da je ono kada je tako kao, da sve su rađe kulise u studiju, da vrlo malo ima nekako. Ne, sve je rađe u studiju. Sve su studijske kulise. Pozorišno. Pozorišno rađe, baš to da ima onaj taj, ono, nije razbijeno onaj... To mi kao ljudi koji su gledali u pozorištu kažemo da je pozorišno. Nije razbijen četvrti zid, tako zove. Pa da, to je ovaj četvrti zid. Marija. Da, Marija se zvala. Francesca Gonšo, glumica. Ja smo imali foru da znamo sve, ja i dan danas znači. Pa da. Sve. Pa ti dalje znaš sve. Ludački, ono tvrdiš mi da znaš sve. Znam sve, sve pa, kažeš mi lik, ja ti kažem glumce. Sve, ono do najsitnijeg epizode isto. Ajde, kaži mi, molim te, do najsitnijeg kako se bila igra, zvao? To mi je bila igra da pogađam. Rino Reigns, Renegade, kako se zvao? Šesti čovjek. U Alo, Alo. Ne znaš. Rino Reigns, Lorenzo Lamas glumac. A naravno da smo svi pogađali, učili na pamet imena i prezimena. To je bilo super. Da, to kad si želao da ti što duže traje serija, pa si učio na pamet. Ali je zanimljivo bio i pokret otpora pretjerane mačkice. Znači, on nekad dođe, on uvijek su našli. To je bila da se prikaže kako su Francuzi vedino žene vodile porbu. Pa naravno. I ne, stvarno, liko su bili, to je bilo jako smešno, premisa jako smešno, znači. Odlično. Taj jedan Galimatijas, ono gde sam... Ne, meni je omiljeni bio gospodin Alfonso sa svoje tiki-tika. Tiki-tika. Ali, naravno, svi su kao klinci imitirali i Tizai Leclerc. To je bilo, ono kao... To je bilo mega smešno. Kenneth Connor i Jack Hagee. Jako loše se, jako loše maskiranje, naravno i fantastični. Zanima priča za pokojnog Gordon Kaye je zapravo da je on da je bio homoseksualac. Ja, interesantna priča je bila ta da... A ne, kako to u Jugoslaviji došlo? Kao? Da, pa to bilo kao... A nije se pričalo to negdje? Ne, to smo kasnije saznali. To smo saznali posle rata. Kad je on izišao iz Ormana? On sam je to skrivao do tamo nekih 90. godina, tek to
mislim, jeste javno, javno je kao izašao, što se kaže, iz ormara, ovaj, tamo negdje 90-ih, ali je objavio tu svoju autobiografiju gdje je pričao o tome kako bilo... Backdoor Man se zove. Zove se Rene and I. I onda je ovaj, tu pričao, ali interesantno, znaš kao što, ovaj Guy Sinner koji je glumio... Koji je kao bio gay. Gruber je zapravo ne upravio životu neki, ono... Ono, Ladies Man, a ovaj koji u seriji glumio Ladies Man, kog spopade u mačkice, je upravo životu bio gej. I onda to kao bio kuriozitet, pošto je ono kao daš, jel? Da, i vidi, ne, taj moment sa, sa ovaj Gruberom je zapravo bio dosta čao inspektore. Ma da, da, da. Da, da pa, nije tako baš bio homofoban, ali je bio u skladu sa vremenom. Nije bio homofoban, bio duhovit. Pa, bio duhovit, ali išlo se na to, ono kao svi padaju nešto što je gej, ali ono kao, mislim, bio u skladu s vremenom. Pa, padaju od smeha. Ne možeš ti se očekivati ranih 80-ih da to bude kao danas. Naravno, ali je bilo, bilo je, nije bilo zlobno. Pa znam da nije bilo udri. Bilo je više ono kao wow čudo. Da, nije bilo ubio bi nego ljubi ljubi. Ne, wow, wow čudo. I onda i bilo je ono kao izvor komičnih zapleta oko toga. I have a trinket. Na, ja se sjećam da je jedan, ovaj, mi smo ovaj... Imam visulje kakvom se mnogi dive. Da, mi smo imali... I moj mali tenkić i sve, nego je... To je bio super, što je taj mali tenkić, to je, ovaj, to je, to je, to je, to se zove Leichter Panzer, ne znam ja tačno za koji broj, da. Ali bio pravi. Svi ti jako je dobro, rekvizita bila jako dobra. Ma, kako ne bre? U ovaj u tim u tim ovaj baš je lepo, onako dobro je bilo vođeno, vođeno računao o epohi, o detaljima. A ovaj iz Gestapoa sa ovaj sa svojim malim pomoćnikom, oni su isto bili geni, da, Gestapo, da, Schmolhausen. Schmolhausen je bio tako dobar. Richard Gibson i John Lewis Mansi. Da, pred, predio su, njih dvoje su bili toliko, toliko fantastični i Helga je bila odlična. Ovaj ne, Kim Hartman. Jako, jako jako dobra podjela, podjela uloga, ovi super ne, glumci. Ne, bilo su ti glumci koji ponavljaju svoje, kod Alala je bio super, taj ono čkalje moment, da ti imaš te glumci koji stalno ponavljaju iste gegove, uvijek je smiješno. I uvijek je dobro. I stvarno radi posao, znaš. I ti... naravno Good Morning, ovaj, francuski, francuski policajac koji je zapravo, žandarmo, no, kao, koji je zapravo koji je agent, agent da, tu da, ubačen, britanski. 41. I koji ne može da... Ali Britanci su super sprdili sa sobom, sa svojim kao pričanjem kroz brkove. Ta serija je super, jer ta serija je postigla takav uspjeh da god se prikazivala zato što je ovaj, igrala se s tim tako stereotipima šta ko misli, u stvari šta Britanci misle o svaki stereotip o svakoj naciji koja je uvršena. Italijani, ono vojnici kukavice koji bi samo da jedu, piju i vate ženske. Onda, nema pojma, da, onda ovaj, ne znam, Nemci onako nekako perverzno pedantni, a u stvari isto ono kao ti neki ono podložni korupciji. Francuzi ne, ono kao neće da rati, žene ih oslobađaju, a oni se cela, oni se samo bave ono kao, znaš, uživanje i vatanje krivina, mislim, što je super. I Englezi koji kao pomažu, a baš i ne pomažu. Ne pomažu, da. I onda kao sve, sve to nekako ono. Imali smo u kvartu jednog ove Vučjaka koji je često naskakao na na ovi pse istog pola i onda smo ga zvali Gruber, to je bila mala zanimljivost. Ali to sećam, kao klinac, evo ga Gruber. Ostalo je Gruber i ostalo, no, ostalo kao, kao sinonim za geja. Sinonim za geja, da, zbog te serije. I mogu ti reći da mi je onako, da sam gledao, sad ne znam da li to zbog nostalgije ili čega, ali meni ta serija ono prošla test vremena. Ja mogu da gledam. Jeste, jeste, jeste. Znaš, ono, iako i očekivanih fazona ima milion opet zabavno. Stvari koje danas nisu možda politički korektni, znači nekako to što kažeš, i čak i ako nisu iz dobre namere, su i nema potrebe da ono, prošla je, humor je, recimo Benny Hill je previše možda seksistički za današnje ono kao standarde. Pa dok dobro, recimo, ja opet ne mogu, dok ja recimo, ne mogu da primim otklon od toga. Naravno, isto, ja sam isto protiv ispravljanja prošlosti. Pa, na, na, šta to je najgluplje nešto na svetu, ispravljati prošlost ono, i praviti se nešto. Ali ono kao, znaš, alo, alo je imao kao i danas, ja mislim, gledam na netu, ima kao konvencije ljubitelja alo, alo. I sad, dobro, mnogo već njih je otišlo, Bogu, istinu glumaca, ovaj, ali ovi koji su ostali, to je dosta interesantno, kako izgledaju skupovi tih, ono, pa se ti preostali glumci, ne znam, scenaristi, reditelji su isti, mislim, pokojni oba reditelji. Skaran svi. Croft i kako se zove drugi. Ove, ali, je, ali su ovi kao te njihove konvencije, to bi volao da posjetim. 9 je časova. Radio Taško i Mlađa. Prvi program. Evo nas u 9 sati, ovaj, akcija zvana treći kobni sat naše emisije za 24. januar 2017. godine, hladan dan, minus čitav dan, tako će biti i cela nedelja, nećemo izlaziti na zdravu granu zvani plus, ali ovaj, očekujemo negde nula da se pojavi u subotu. Znači nula krompir, a Milinović, šta ćeš da pročitaš? Pročitam poruku u vezi Alola, jedna od tih tema koja je raspali ljudi jednostavno i kaže...
Nema boljih od Marine i Fute, Santa Maria della Salute, officer Crabtree, najomiljeniji pandur ikada, Arthur Bostrom. Da, da. Negde sam čitao da Francuzi nisu dali se prikazuje serija Alo, alo, dređe Francuzi, to nije tačno. To je jedna od onih predinternetskih ovaj pred internetskih tračeva koji nismo mogli provjeriti isto kao da su se taj Guy Sinner i Kim Hartman koji glumi Helgu kao da su muži ženu u privatnom životu. Da, da, dobro, to su... A zapravo su na kraju serije, njih dvoje se kao uzmu, da, da. A pukovnik im je šofer. Kaže ovaj pukovnik, ovaj pukovnik von Strom je njihov šofer kad dolaze u kafe Renata 90-ih godina. Kapitano Bertorelli, arhetipski žabarski imperialist, dobio orden This is a medal for servicing Fiat. najveći bio Herr Flick of the Gestapo, Richard Gibson. Da, da, da. Kao, i mnogo je pao kvalitet kad su ga zamenili. On je bukvalno samo u poslednjoj sezoni zamenjen onim nekim užasno lošim likom. Ko je njega zamenio? A zamenio ga neki bez veze. Ono, samo preminuo ili nije te više da glumi? Ne, nije više glumio iz nekog razloga. Jedan, mislim da je Herr Flick je dobre, jedan od redkih koji je zamenjen. To je Smallhausen je preuzeo ovaj ulogu tu onda glavnog u posljednjem. Pa ne, nije bio novi Herr Flick. A bio je, ali, ali kad... bio užasno. Da, bio tanak neki, nešto. Baš jako tanak, da. Onako, pokušaj da imitira ovog prvog, pa baš što je morao, ali bez da. Kaže, to je zeznuto. To ti kao da te pusti da budeš Freddie Mercury u Queenu, razumeš? Mislim, jako je teško. Da, i dan danas ne vjerujem da je Guy Sinner pravo ime. Ići Mm. Kaže profesorica iz Bazela, naš 13-godišnjak svako večer pred spavanje kao ritual pogleda po jednu epizodu, umre od smeha, a mi se topimo, prenosimo dalje nešto iz dobrih vremena. Odlično, super. Da, onda, mislim, meni ta serija ide zajedno sa mućkama, ja nekako neka vidim nju, očekujem da ću postati gled mućke. Lažni celer i pilotski šlem. Jeste, ona. E, treći sat, šta ćemo u trećem satu, mladim, šta ćemo lijepo spremiti? A, spremio sam zanimljive teme, vidjet ćemo kako je u Moskvi ukradena WC šolja od 3120 evra, nastavljamo temu od juče. Kakva je to šolja? Čekaj, je li to ono što nam je učer Vladivostok javio? Da. Što nam je javilo iz Vladivostoka da je nešto nestalo? Vidjet ćemo šta se dešava sa penisom na niskim temperaturama i ovaj, da li, ako vas pas ujede i hoćete da uzmete odštetu od grada i države, morate da ga uslikate. To je e, to smo, da, to smo najavili, bili ranije, pa nije bilo baš objašnjenje, evo sad je stiglo i objašnjenje. Druže, dinar za obnovu radija. Drugarice, jesi li platila Daško i Mađarinu? Radio Daško i Mlađa, prvi program. Wow! Chevy Thunder Spector. Spector u 9 sati i 10 minuta. Novi Spector. Globalnosti. Pre toga specials ili tako i mesičtuju krudi. Krudi za tebe poruka stigla. Ide u Botoš. Evo, za naše ljude koji ne slušaju u Valjevu. E? Nad Valjevom živa vatra seva, da vidimo kog terijera nema. Terijera. Ukoliko vas pas lutalica ujede u Valjevu i želite da od grada naplatite odštetu, morat ćete da dokaz da priložite fotografiju psa. Ukoliko vas baš tamo ujede, znači poželjeli biste da vas je ujeo negdje drugo. Znači slike kjera da te ujede, govori. Slike kjera kad te ujede, stara narodna valjevska poslovica. Koja kaže. Ajvala, ajvala, ta valjevska podvala. U ovu odluku gradske vlasti su donale kako bi se osigurali, jer su 2016. godini zujede pasa lutalice građanima isplatili 24 miliona dinara. Mislim da to odavno postala grana industrija. To je gran privreda. Naš čovek, privreda. Naš čovek maltretiran državom celog svog života, odluči da se osveti državi i da vrati bar deo sredstava koji je ispovraćao u nju tokom i to, svog života. I to preko jadnih cuka. I to preko jadnih cuka. Najgore da, što uvijek u takvim momentima kada čovjek pokuša da uzvrati udarat državi, nekako baš država bude ta koja najmanje dobije pravedničkog gneva. Ma naravno, mislim, opet to novac građana. Znaš kako država lepo organizovana, da kada joj daješ, onda je država država, a kada država slučajno nešto daje tebi, onda država to smo mi. Naravno, staro pravilo. Dakle, u tim retkim trenucima. Ono. Po novoj odluci. Kada država treba nekom nešto da isplati, onda odjednom ne bude to baš kao država, nego to bude predstavljeno kao, što nas je ovaj sa skerom, nas je zezno, to ćemo mi svi platiti. Po novoj odluci, oštećeni građani podnosi prijavu nakon ujede ili napada pasa lutalica u odjeljenju gradske uprave nadležnom za inspekcijske poslove. Radi utvrđivanja daljih činjenica vezanih za događaj, oštećeni zajedno sa komunalnim inspektorom izlazi na lice mesta i fotografiše psa lutalicu ako je to moguće. O, dobro, ovo je baš bilo ono... Naravno, vidi, logično je da ako psa koje ste... Pokušam da nađem analogiju. Vidi, ako ste već istrenirali psa da vas ujede da bi uzeli pare, u redu je da, da ispozira. Mislim da ispozira se. To znači smrt za psa. Pa mislim, to je, naravno. To je,
posao za šintere i uspaljivanje psa. Za šintore. U najboljem slučaju, u najgorem je komunalni inspektor je potom dužan da sa nadležnom službom organizuje identifikaciju i hvatanje psa lutalice. Znači, ko te ujeo, moraš da ideš po tatu, da ga zoveš, da on dođeš sa njim, da mu pokažeš ko te je tukao. Ko te, mislim, ovo je... S jedne strane, ovaj način da se stvarno preduprdi, ali sigurno zloupotreba ovog pravila bila. Pa jeste, ono... Ali s druge strane, ovaj, a ne znaš, kad malo razmišljamo o tim stvarima, tipa ono, ovaj, znaš ti koliko slučajeva je znam, ali, da li uopšte grad treba da bude odgovoran za to kad neko ujeo pas? Pa ko treba da bude? Pa niko. Mislim, ono kao, neke stvari jednostavno... Ono... Pa da li to, to dovodi do toga da on će onda ljudi ići pa će ubijati pse po ulici? Mislim, pa, ako niko nije odgovoren. Da, ne znam baš, ali ono kao, šta ako im ne platiš? Ako ne platiš, nego onda može tu, direkt koga doće. Ajmo, ajde, računajmo, šta je tu uzrok svega. Znači uzrok svega su kao psi lutalice. Uzrok svega su psi lutalice. Psi lutalice postoje pa postoje. Znači mislim da ne postoji. Postoje zato što je neki ovaj, okay, neki ovaj, ne savjesni vlasnik psa u jednom trenutku pustio znači, jednog drugog. Dakle, privatno lice. Dakle, privatno lice. Neki, znači ne grad. Mislim, da. Neki ono građanin je odlučio da pusti ovaj, da prestane da vodi brigu u psu, pa se taj pas našao sa istim takvom ostalim ženskim psom, pa su napravili potomke, pa da, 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 i eto, za neko vrijeme od jel, lične neinicijative nastao komunalni problem. I sad kao komunalni problem jeste na gradu. Pa jeste. Ali ja ne, znaš, kao, ne vidim kao, ovaj, kako ti kažem, u svu dobru volju, šta ne vidim ti, krivicu grada. Dakle, ti bi, ovaj, da, šta... Ne vidim da u ovom slučaju ovaj je, ko je grad dužan? Baš kriv. Pa kako nije kriv? A šta grad treba ti sve sada pobije na vrijeme? Pa ne treba da ih pobije, treba da spreči... Stavi da im oturpije zube. Ne, nego da spreči vlasnike pasa da puštaju pse kako? Na taj... Pa tako što će svaki pas biti čipovan i što će kada je pas ali pušten... Ali ti se uključuješ u problem mnogo, mnogo si kasno ušao u voz. Nisam kasno ušao u voz, šta? Pa prvo je problem nastao, znači problem je kao već imamo, kako ti kažem, imamo već problem, već je zbog ličnog ne, dobro, znači, ti koji sad trenutno ne gradskom krivicom. Ti psi koji trenutno postoje u gradu, da, znači to jeste da. Gradska krivica, ali da je taj pas čipovan na vrijeme. Problem, pa da je taj pas čipovan ali, znači, na vrijeme kad je trebao da bude čipovan. I čipovan psi ujedaju, mislim. Pa ujedaju, ali znaš ko je i onda znaš ko treba da plati kaznu. Aha, aha. Mislim, o tome ali se radi. Onda, mislim, ti, znaš da, ti znaš da naši gradovi problemi lutalici isključivo rješavaju ubijenje. Ja to znam. I onda kao, ti da bi u stvari da dolazimo u situaciju da će grad da bi sprečio ujede građanima i plaćanje ubija pse. Pa to je znaš, tako je bilo u periodu u to je tako bilo u prethodnoj državi nažalost. Zabole me. Mislim da to ako nije valjalo trebalo. Ti zabole, ja ti govorim kako ako, je bilo. Znaš, ako je šta sad što je bilo, pošto je bilo stare Jugoslavije treba padne na dupe. Znači to je loše. Znači mislim da bi trebalo. Ja uopšte to nisam rekao. Znači, ja ti kažem sljedeću stvar. Znači bog sad da spinuješ predsjedniče da. I premijeru. Ja ne znam o čemu se radi. Znači ja ne govorim ne, da to znači, bilo kažem, dobro. Ja ti treba... govorim sljedeću stvar. Znači zna se kako se ova stvar može riješiti. Rešava se na to što će institucije da funkcionišu i što će da funkcioniše institucija udomljavanja, odnosno sklanjanja pasa ali, sa ulice. Ali oni to ne rade, oni ubijaju pse. Pa nažalost je tako, to ne može da se radi. I, to je, ali to znaš da ubijaju ih samo jedino iz razloga što to u slučaju da ti psi nekog uredu košta grad, samo zato ih ubije. Pa zato što se ne rešava sistemski onako kako bi trebalo to da se rešava. Kažem, a rešava se na sljedeći način, pored obaveznog čipovanja svakog ali, psa, to bi bilo u idealnoj situaciji, da mi sad počinjemo od novog problema. Nemamo nijednog psa lutalicu i sad tek kreću ljudi ih izbacuju na ulicu. Pa, mislim da imaš u gradu 5000 pasa lutalica. Pa imaš ih 5000, imaš ih i ranije, mislim, dešavalo se. I nisu čipovani, i nisu ničiji, već su zatečen problem. Da. I ujedaju građane, nekada. I sad kao kada bi ti skinuo sa grada obavezu da plaća ujedinjenim građanima, grad ne bi ubio te pse. Razumeš? Ali opet bi problem ostao. Pa ne, ti psi bi se onda još više, mislim, kako ne znaš? Znači, dakle, ubijenje pasa je jedno rješenje. Ne, nije ubijenje pasa. Jedini način da se ti psi pokupi sa ulice, aha, ubace u neke ove, sisteme tipa udomljavanje, rešavanje problema pasa na druge načine humane koji postoje da. I koji su, znači, uopšte ne moramo mi da izmišljamo toplu vodu. Postoji sistem koji je ovako, ovo se sve isto dešavalo u nekim uređenijim delovima sveta. Da. I zna se kako se to rešava. Ja se bojam znači, da treba iskopirati ne način rešavanja problema pasa lutalica iz ono, ne znam, vojne knjižice 1947. Nego i rešiti problem rešavanje problema kako rade civilizovane države. Ja i sigurno postoji. Ja se nažalost bojim da su i civilizovane države taj prvi početak krvav bio.
Da su to tu, ne znam, ono, ja da li to bila skoro, neka revolucija ili kako, ne, ali... Ne, ti kažem da to je bila prvobitna akumulacija kapitala. Da, ali da su kažem, oni krenuli od nekog masovnog pomora, viška, pasalu. Ja hoću ti kažem da, ove, što bismo da to jeste gradski problem. Što bez obzira što ti pokušaš da predstaviš da to nije to jeste ga problem. Jeste, problem, jeste gradski problem. Tako, naravno je grad, to je komunalni, to je komunalni problem. Problem. To jeste komunalni da. Problem. E sad, ono, da ćemo mi ono, time što kažemo nije grad kriv, pa onda pustiti pse ne, da ono da žive. Ja mislim, ja iskreno mislim da u ovom slučaju građanima treba uskratiti mogućnost za zauzimanje para na ovaj način. Pa da, mislim da treba, zato što ono kao to dodaje problemu. Pa ovo nije to dodatno način. Motiviše grad ubije se. Ovo način kao uradi selfie sa psom, ono naš kao žućo, aj sad pa to je pokušaj bio da prilike odvratiš. Grizi nogu. A to je bio pokušaj da odvratiš građane od pokušanja ubiranja love na ovaj način. Da. Mislim da je to bio, mislim, naravno da se ovo krije iza toga. Mm. Grad je hteo da skine odgovornost sa sebe, ne iz razloga što voli životinje. Da postoji, ja sam siguran da ukoliko bi grad hteo da se organizuje da ta 24 miliona dinara koliko isplaćuje da. Godišnje, prebaci u 24 miliona dinara za prihvatnište zbrinjavanje pasa, ja sam siguran da u Valjevu ne bi imao ni jednog psa na ulici. To je tačno. Mislim, to je ono što je ovaj najbolje. Pa tako, ali, uzmite samo preusmerite novac ovaj, na, da jednostavno da se psi zaštite, da, lepo, a ne da neki... Znaš šta bi možda bilo jako uputno? Da ova politika podsticanja udomljavanja već postojećih pasa lutalice, da više ne bude samo na udruženjima za zaštitu psa. Tako, nego da sam grad to tako bude. Znači, upravo to. Da grad potiče gradskim parama, kroz te gradsku propagandu. Tako, da grad bi mogao to da uradi bez ikakvog problema. Da, ima dovoljno ljudi zaposlenih u administraciji koji ono se bave ono istraživanjem nosnih šupljina. Ali mladine, oni će onda morati nešto da rade. Spusti me nežno, spusti me fino polako. Pevo je Oliver Mandić. Jeste. Stranglersi, letnji dan easy. Letnji dan easy. Da, čujemo Vox Populi, Vox Dei, šta kažu naši slušalci na ovu temu. Evo, ja kažem čovjek da se vratimo 10.000 godina pre nove ere, kada je prvi čovjek u Sumeru i Akadu pripitomio prvog psa i onda ćemo ovaj, na taj način i pustio ga posle toga. Svi su postali prvi vlasnika. Da, ali ljudski, kako bih rekao, urbanizovane ljudske nastambe poznate kao gradovi su mnogo mlađi od pripitomljavanja pasa. Prvi, ja znam iz istorije prvo pripitomljavanje, pa je bilo baš na današnji dan. Jeste. Ne znam da znaš, oni hranio kjera da ga ujede, hranio kjera da ga ujede, a kjer ga nije ujeo, nego su ostali. Evo dobra ideja, napraviš azil, daš 5000 dinara svakom ko donese lutalicu, ostatak para dati azilu, bolje davati pare za donesenog psa nego za ugrize. Evo slušaj kako će ti rešiti, uzmi kasarnu, jednu od milion kasarne koje postoje, ovaj, mislim ne milion, ali jako puno ih ima, koje su ovaj, totalno nefunkcionalne. Mora biti negdje malo van grada, to ipak... Imaš kasarni van grada, mislim nemoj zezati, imaš na Fruške goru koliko hoćeš. Eto, znači uzmiš, napraviš od nje azil za veliki, pse, da, da bi veliki deca mogla dođi da izaberu kuće. I nek dolaze klinci sa zabavištem u posetu i ovaj, onaj koji se pokaže kao najbolji može da izabere psa koji ovaj, je pripitomljen sa neđen doteran. Ne, ne, da klinci imaju, pa u Napolju ima se tu varijantu kao gradski azil. I, tako je. Gradski I azil naravno ovaj... najvažnija stvar ovaj, da se sterilišu ti sa ulice da. I onda nema ovaj, pa, više... Pa kako ćeš za nekoliko godina rešiti problem pa, broja? Pa rešit ćeš problem. Hoće, pa ne, naravno nisam rekao, treba, pa, nisam rekao da treba ubijeti, da kažem koja je logika. Pa znači, za Boga, ono. Pa kažem ti, hoću nego kažem logika ljudi koji ma čuvaju ja dinar znam, gradski da bi mogli sebi da ga trpaju. Rešenje ovog problema postoji, već su ga imali isti sistem, isti ovaj problem su imale neke ove uređenije zemlje koje su to rešile, pa možemo pogledati kako su oni uradili da uradimo mi isto, samo iskopiramo. Sad najbolja poruka. Ako su vlasnici pase izmislili lutalice, ko je izmislio vrapce? Kaže, čak i u Rumuniji, mislim da čak i u Rumuniji postoji sistem vakcinacije, sterilisanja i obeležavanja pasa. Joj, jezivo je u Rumuniji. Ljudi, bili su mi drugari na granici sa Moldavijom, tamo su ono psi preuzeli ljude. To je ono na ulici, kaže, prilično neprijetno. Sećaš velikog ovog, bre, Poljska Ukrajina, ovog prvenstva futbolskog? Da. Što bi onaj skandal sa bukvalno genocidom nad psima bez vlasnika. Pa da bilo je da, su da turisti ne bi tražili pare. Izujede. Da, to bilo, to ne, to ne, bilo. Ne, nego uoči ovoga turnira. Je bio ovaj veliki skandal što su otprilike ovaj rešili, u Ukrajini pogotovo rešili da problem reši tako što će pobiti sepse, da. Među ono odstreliti ih, bukvalno plaćali lovcima. Ono. Da. Kaže, ovaj, nek se radi na promociji sterilisanja pasa, pokoliko gazda odluči da pusti psa, da je bar sterilisan, neće nastaviti još nekoliko problema, čita i kučiće. Ovaj, kada se neko odluči da udomi pas psa. Pas koji vole čipove, da se snimi. Da se snimi. Da se snimi. Ne, kada neko odluči da udomi psa, ili bilo koji način je vlasnik psa, taj pas bi stvarno po zakonu morao biti čipovan, jer onda zna se gde leže odgovornost. A ti ići čipovan, sve to, ali ti kažem, i sterilizacija stvarno jeste jedan od sterilizacija lutalic, pa da bi godinama da bi onako nakon, a i ti psi koji su sterilisani su inače manje ovaj, agresivni. Ma naravno, a i kad ga ispečeš manje se osjeća.
Grozni čovječe. Ove, šalim se, naravno, gospode. Gospode i dame. Dame i gospodu. 9.25 mladine, pređimo na sljedeću temu. Ajde, ovaj sljedeća tema može biti toaletni humor, a koji smo juče... Nismo ga odavno. Pa ne, ali može biti... A možemo vidjeti šta se dešava sa penisom pri niskim temperaturama. Ne znam da li te zanima. To, pa to je zabavnije sto puta. Kažem, pogotovo ako... što je aktuelnije. E, nevjerovatno topla voda. Jeste malo tema za porno lalo, ali da, bro, se ušuška dobro se dolazi. Penis na niskim temperaturama postaje manji i tanji. A sada slušamo ovaj... pa slušamo opšte čuvar mesto, penisa u zimskom periodu. Prvo da daj glavno opravdanje. Ajde, baci nam, ponovi prvo opravdanje. Pa, kaže, penis na niskim temperaturama postaje manji i tanji. Yes. Zapamtite ovo, u kom periodu godine ovo važi? To je, od 1. januara do 31. decembra. Jako je važno što da to bude baš glavni izgovor kada osoba suprotnog ili istog pola počne da vam se smeje kad se razgaćite. Znači, ovo je, znači, kažete, to je zbog niskih temperatura. Da. Zato je manji i tanji. A taj period, to je period zime koji traje od 1. januara do 31. decembra. Dužina mu se može smanjiti i za 50%. Ja sam to govorio. Dok se obim skuplja i do 30% tvrde urolozi. Znači, postaje mesnatiji klitoris. Pa, izgleda to. Koliko će biti, zavisi od zimi temperature. Smo svi, zimi smo svi žene. Zavisi ko šta voli. Zavisi ko šta voli. Kao. Žile spoljnog dela penisa se na niskoj temperaturi sužavaju. Žile spoljnog dela. Žile, misli se. Žile spoljnog dela. Žilijan žile spoljnog dela. Šta kaže žile spoljnog dela penisa, lebati? Šta kaže žile? Kako bi se čuvala njegova temperatura, posebno njegovih središnjeg dela gdje se nalaze vitalni delovi. Dakle, srž penisa mora biti očuvana. Srž mora biti topla. Penis na srž. Topla penis na srž. Ne znaš da se presađuje penis na srž. Kako da ne, jako boli. Jako kratko. Zove se i mala smrt. Pri niskim temperaturama smanjen je dotok krvi u penis, zbog čega je on sve manji, a testisi se povlače prema telu kako bi se zadržala njihova temperatura. Dakle, dolazi do takozvanog puž sistema uvlačenja rogova u kući. Cvutno penis, stanci puž. Tako je. Ipak, odlaskom na toplo, sve se vraća u normalno stanje, ali ne baš kod svih. Tu negde kod ekvatora, tu se stanje ne da se vraća, nego ide u suprotnu krajnost, kreće potpuno da znači, eskalira problem. A jedno, još jedan od izgovora može biti, morat ćemo, draga, sačekat ćemo proći. Čekaj, ćemo, ne, ja mislim da u zašto je ovoliko mali stanak? Na izgovore hladno je. Pa li čekaj, čovječe, ono 14. julije. Da, ali ti radi klima. Slušali smo Sugar u 9 sati i 31 minut, If I Can Change Your Mind. Smanjio se ili ne, meni i dalje najdraže što je milimetar veći nego u Hrvata. Sveći on statistika kako je on milimetar. To je taj jedan milimetar koji čini svu razliku. Tako je. To je, znaš, kad si sa curom i ona kaže, daj mi sad taj jedan srpski milimetar, pokaži se Srbinu. Pokaži šta znaš, domobran je naš. I ti onda ubaciš u warp speed i kažeš, evo ga. Evo ga. Ona kaže, to majstore. Oh, majstore. Da će se osjećati se dosta. Osjećati se dole taj milimetar. Taj milimetar. Mogu mi ovo da ga opereš. Zo higijena ima azil. Zo higijena stvarno ima azil. Ima. Tamo možeš zabrati psa, svi su dovedeni s ulice. Prije svaki građan može dovede psa s ulice. Kako oni besplatno sterilišu. Zatim ga zadrže za odomranje ili vrate na ulicu. Pa ja baš ne znam da taj deo sa vraćanjem na ulicu funkcionira. Ja mislim da zoohigijena ipak pse koje niko ne udomi posle određenog perioda uspava. E, to mi ne znamo. Ja nisam siguran, ali mi se čini tako. Ali bi bilo lepo, to bude transparentno. Možemo dovesti nekog iz zoohigijene da bude gost. Da, treba odraditi ljudi iz zoohigijene. Nego hoću da kažem da bi bilo dobro da po zakonu su oni obavezni da lepo i nedvosmisleno kažu ljudima koji je postupak. Da. Jer onako, ako ljudi misle da će kuce biti vraćene u ulicu, sterilisane, vesele, pomažene i okupane, onda kao pomisli, pa dobro, sad baš možda nisam baš u nekoj mogućnosti da ih udomim, pa ću neki drugi put. Znaš, mnogim ljudima će baš to saznanje da pas koji dugo nije udomljen biti uspavan, će da ih motivišu da spasu tog psa. Da. Razumeš, od tužne sudbine. Moguće. Tako bilo bi jako ja dobro bi volao da državna preduzeća, dobro javna preduzeća koja se bavi time. Sad ovaj problem je u Valjevu. Znači, sad je to dve to stvari. To je isto. To su te ne znam šta radi Zoohigijena Valjevo. Zoohigijena je, ja mislim, beogradsko preduzeće. Konkretno. Ne znam. Da kod nas, mislim da kod nas u Novom Sadu se to zove drugčije. Ali je to u svakom slučaju pri svakoj lokalnoj samoupravi imaš jedno javno preduzeće koje finansira i radi za grad koje se bavi time. I sad bilo bi dobro, mislim, bilo bi ispravno da mi znamo koji je metod rada tog javnog preduzeća i ako je nakaradan da se promeni, ako je nehuman da možemo i da utičemo na to, ali ono kako je krajnja instanca da pas bude uspavan, onda je to, treba se kaže tako, znači psi koji ne budu bili udomljeni, ne znam, 2-3 nedelje bivaju uspani, onda će to više motivisti ljudi da odu da ih, ako već ne može se promeni pravilo da ne budu uspavljivani. To je sve šeba bka bba, ne znamo šta se dešava. Ima lepu vest. Tri šteneta spasena iz onog hotela pod lavinom.
A ljudi nikako, a? Spasenu ljudi. Koliko ljudi su? 20 osoba. I oni 20 se... osoba koje jesu dalje zatrpane uprkos tome što su bili sve lošiji jer se sneg pretvara u led, a tri štene terase Mermansko-Abružanski ovčarski pas pronađene su u kotlarnici i kako bi doprili do njih spasioci su probili zid. I ovaj jezivo ne ti ljudi znači ono... roditelji tih pasa Nuvole i Lupo su bili napolju izbjegli nalet lavine pošto su kućići bili u tom trenutku kotlarnici pa ih je zadrlo pa su ih ljudi spasili. Eto lepe vesti za kućićima i, to, i tako. A ovaj, ne znam šta se dešava sa ljudima, da li su, ovaj, da li su spašeni ili su, da li su ih pronašli. Kažu da, da su uspostavili kontakt sa oko 20 ljudi, a ja mislim da će ih moći spasiti. Valjda će ih izvediti. Ovaj, Daško, ti kad bi sad recimo bio jedan ovaj, ubijač stanova i lopovi, kada bi obio stan recimo saradnik u službi obezbeđenja Gazproma, recimo u okolini Moskve, šta bi mu ukrao iz stana? Šta god mu ukrao skupuje. Pa šta bi bilo ono prvo što bi maznao? A dobro, znam, da znam, ti hoćeš da me sad navedeš da ti imam šlakvurt, ali... Ajde, dobro, ajde, već ćeš olju. Već ćeš olju, naravno. Zato što košta 3120 evra. Saradnik u službi obezbeđenja Gazproma iz stana u okolini Moskve, ukradena je klozetska šolja vredna oko 200.000 rublja, odnosno oko 3120 evra prenose današnji moskovski mediji. Ako je oko, onda je oko 3000 evra. Ljudi ako je... 3120 onda nije oko. Da. Mislim, to bi trebalo ljudi koji pišu. Da, da, oko je 2998. Tako je, u Moskvi. A hoću da kažem nešto drugo. Ljudi ne uče iz istorije. Ljudi, si gleda drugu sezonu Narkosa. Ne. Kako je uhvatilo Pabla? Preko zlatne šolje. Nije mogu, čovjek vola se pogani na lepom. Pa da. I to je istina, to, tako to nije dramatizacija. Da, meni bi tako isto uvjetilo. Znači, ja bi, kada bi se negdje krio, gerila, gerila, da, ali, ali sve sa šoljom. Tekila svoje. Da. Može, kao idem, pobego je sakri skrije. Na osnovu kupovine skupe već i šoljicu ga provali. Ali ne može da kaki na lišće i mora da donese tamo. Poslao bi svog prvog saradnika, adjutanta, hrabrog nekog narodnog heroja da mi kupi u gradu već u i da se mu i to baš u četničkoj prodavnici. Nema veze. Da, da, kod geometra. Idi, slušaj, ako izbrojim, dođemo, pa izbrojim par, kažem, idi ovaj, u ovu kvislišku prodavnicu, kupi mi čestitu već u šolju, ja ne mogu voditi pokret otpora i revoluciju iz ovih neuslova. Pokret otpo. Pokret otpo bi bio za sekund. Tako je Skobar, pazi, krije se na kraju, pokupi te pare, ne znam, ostaje, smešno bilo što ostaje bez pare, jer je pola pare zakopan, pa mu ugnjili u zemlji. Pa da, a pronašli ga po pravima kočenja na veci šolje. Onda je majstor ovaj poslao, kad si kriju neko od tih ono, u predgrađima, medijini ili medijini, da. Što kvariš ljudima od gledanje serije? Se I onda je ladno, ladno, to mogu i pričati na Wikipediji, to nije ovaj, to, su, to je jedna od onih serija gde znaš kraj. I onda ladno skrenuo pažnju što u nekoj prodavnici gdje prodaju sanitarije, on nije došao i samo kupio već šolju, nego je skrenuo pažnju time što je tražio, e kako imate, imamo, ne znam ovo, koja je najskuplja, ova, nije mi dovoljno dobra, da li možete da naručite iz Bogote bolju. I nekom je to skrenulo pažnju, neko je kao prodavnica sanitarija u kojoj sirotinja... Nema kako tebe bez Bogote. Da, nema kako tebe bez Bogote. Prodavnica sanitarija u kojoj sirotinja kupuje, ono, da. Odjednom poručila kao nešto, znači, za, grandio, sve za jasno. Kralja, ono, znači. Čuvar u holding Maxim B ovaj, za krađu sumnjičio radnike koji su izvodili radove u njegovom stanu u Novoj Moskvi, nedaleko od jednog od sedišta Gazproma. Znači, to je njegovo sedište, je dosta skupo. Bilo, više neće on da se udaljava od sedišta. Neće, naravno. Kada je ušao u stan, primijetio da nema radnika, u stanu nije živeo, nedovoljno ga je kupio kako bi lakše dolazio do posla. Radnici su uzeli klozetsku šolju i neke detalje sanitarne tehnike, što iznosi oko 200.000 rubalja, znači nije samo šolja, nego mediji navode da među oko 400 fotografija koje je supruga čuvala i izložila na društvenim mrežama ni na jednoj nema slike njenog muža. Ne razumem šta je ovo. Da. Šta je sljedeći posnicima porodica aktivno putuje, posećuje turistički centar nekoliko puta godišnje, vrlo rijetko su u stanu. Jedno su ovi procenili kao, ja mislim da imate toliko stanova, ovaj, da vi zapravo... Nemate baš kakite ovde. Pa redko kakite ovde. I recimo ja ću da vam drpim ovu šolju, 3000 evra, zamenit ću vam keramikom Mladenovac od 100.000. Pa izgleda nije za meni, pa bar da je to odradio. Kako glup, mi se doći u keramici Mladenovac kupio šolju za 3-4 hiljade. Ma šta nekada si išao kod kontejnera, uvijek ima kod kontejnera bar jedna šolja. Jeste, uvijek ima TV i veća šolja. I cela je. Znači, nevjerovatno, kod kontejnera uvijek ima veća šolja i TV. Ja volim da se opustim kod kontejnera nekad. Vidim TV, vidim veća šolja. Upalim TV, pogledam nešto, to ni kod kuće nema. Nikad nisam imao to kod kuće. Drugovi, dobrodošli u partizansku eskadrilu. Alarm sa Mlađom i Daškom. E, slušali smo Strokes i Someday u 9:41. Vreme Milinoviću da ovaj, polako uđem u Srbiju Sveti Đeceta. Tamo nas čeka pregršt interesantnih tema koje moramo obraditi. Pa ako se slažeš. Ove, mladine, ajmo, da, hajde, hajde. Jet set. Jet set. Jet set.
Daško. Ana Kokić je pokazala da se ne snalazi u u zeznutim situacijama kao što su kvizovi. Kažu izblamirala se. Mogla bi sad stvarno, ja bih predložio ovim autorima slagalice da naprave da jedna epizoda nedeljno bude celebrity slagalice. Pa to bi bilo super. Ne, ovaj neki drugi kaže, ja volim Srbiju, ne znam da si bio žrtva tog kviza. Gledao sam ga jednom, posle toga tri dana nisam imao sreće i ništa ništa drugo. Pa dosta, da kažeš da je 7 godina nesreće. Ništa mi drugo ne rodilo, ni šenica, bijelica, tako. Kao Srbin koji nije došao u Bojnu. Na pitanje šta košta dva dinara druže u pesmi Bore Čorbek, odgovorila je, pa toliko košta da unutra plače. Pa dobro zna. Pa zna, pa to je velika, da unutra plačem, da unutra plačem. Ali nije, ne zna se koliko. Koliko košta, on pita koliko on pita, košta. Ne, da. Mala nužda jedva, velika nužda je dva. Da. Ona je pitala koliko. On je pesnička duša. Nije znala pesnička duša. Sad kaže, ovako izblamirala se, nije znala kad je bio boj na kokosovom polju. Koliko nije znala boj na kokosovom polju? Pa nije znala. To Ana Kokić zna. Pa izgleda ne zna. Ana, odgovorno tvrdim da Ana Kokić to zna. Ne pitajte me kako znam. Pa evo, ne zna. Ja sam gentleman. Pa evo, zna, ne zna, evo, pitala je. A i nije znao čak ni ime našeg Nobelovca je Mika Antić i Obradović je lupao, kaže onako bilo dosta jako. Dosta ima lupanja, ali dobro mislim, ja volim Srbiju, ne znači i ja ne znači, ja znanje. Ja znanje u Srbiji, da. Ja. Tako da to je okej. Okay. Ja volim Srbiju, često baš zna da bude i dobro, ja, realno svi ja gledaju ništa. Svi gledaju taj kviz zbog dekolteja voditeljke. Ja zato, i to pa to je voditeljka? Voditeljka, ona neka Novosađanka. Ne. Sada ćete vidjeti moj dekolte. Onda ćemo vidjeti sljedeće pitanje. Što ne bismo vidjeli njen dekolte? Treba da pogledaš. You said it's like it's something bad. Nije bad, ona znači... Maja Volk pokazala svog Grka, a sad se to tako govori. Sad se to tako kaže. Maja Volk pohvalila se... Šta? Maja Volk pohvalila se svojom nevjerojatnom ljubavnom pričom s Grkom, kog je upoznala preko interneta. S Grčku, kad su preskakali. Iz raznošku. Grka je upoznala preko interneta. Maja danas uživa u ljubavi i najprej nije žela da otkriva kako se njena ljubav zove i kako izgleda. Evo, obija. Kaže, jao, počela je kao film. Jedne noći, pošto je u Peru, nisam imala televizor i društvo, otišla sam na sajt. Jedne noći, pošto u Peru nisam imala televizor. I napravila sam profil. Nisam otišla kod kontejnera, tamo i već se šolje. Televizor. E, kaže, nije imala televizor i ona napravila, otišla na neki specijalizovani sajt i napravila sam takav profil da bi me odbila 99% ljudi. Međutim, za to je dosta i samo fotku dok. Međutim, Nemac, međutim, nastrani Nemac koji se predstavlja kao Grk je želeo da vidi. Je, sa svojim oktopodom želeo da mu je upozna. Želeo je da vidi ženu na kojoj je zalepljena koža. Tako je. Da. I kaže, želeo je da mene napravi ugalnu garnituru. Javio se gospodin Grk i sa njim je krenula odmah intelektualna prepiska. Da, joj, teška. O, bloody hell. Mm-hmm. E, kaže, šta... Kako se zove lik? E, Grko s puno... Prevarenos levatos. Prevarenos levatos na stranost. Da. Ispostavilo se da smo vodili identične živote. Pa, to je to. Da je on ja u muškom obliku. A-a. Pa i ti si ti u muškom obliku. Oba smo univerzitetski profesori. A i Ruška Jakić i ti u muškom obliku. Oba smo univerzitetski profesori, doktori nauke. Sviramo klavir, jedemo sirovo, nerviramo, naporni smo, gnjavimo. Idemo, gnjavimo. Ne znamo kad se treba povući iz javnosti. Ne. On, kaže, on sakuplja markice kao ja. Oba smo horderi. A, u bok. Stojimo u redovima kad vidimo da je... Zabavlja se s brazilkom. Ja baš imam brazilsku ovu. Ne, kaže, a ja sam bez brazilka. Možeš da se zabavljaš i sa mojim brazilkom. Kaže, on sa Irkinjom, ja sa Ircem, a Irac Irca, guzicu Firca. Oboje pišemo pesme i ukupno imamo šestoro dece ispred. Pa čekaj, oni pišu pesme zveze broje. Čovječi na maturog Bilija Brega, pogledaj. Sladak je bre. Čovječi na maturog Bilija Brega. Znači, još pišem pesme zvezde broje, još sam oni nekrofil. Da. Kaže stara pesma, dužan ko Grčka, izvršitelji prodaju Šabanov stan. O, u bok te. Folker mora da se odrekne nonkretnine. Kralju narodne muzike i njegove supruzi, to je sasvim u redu. Gordani Gocić, sudskim putem oduzeti stan u Trebevićkoj ulici. Stan se prodaje na aukciji 72.000 €. Ako neko ima čovječ, kupi Šabanov stan za 55 kvadrata, 72.000 €. I ostaviš prezime Šaulić da stoji. Ja bi ostavio sve. Ja se pravio blesav čovječ. Da, bez problema. Ja bi dobio sve njegovu njegov poštu, pa to je bilo genijalno. To bi bilo nešto cuca dolazi, me gnjavi. Onda. Da, a to bi ti volao da cuca. Vidi, ako Šaban ima, ja sam sigurno da čovjek pored krevetnina ima i dosta nekretnina. Kako ne. Tako da niko njemu neće uzeti njegovu vikendaju / veliku kuću koju ima tamo na onom raju pecaroškom, kako se zove, Daško? Krčedine, tamo na Dunavu. E, neočekivana scena, Zone se ljubi u usta s prijateljicom. Moći Srbi držati čovječ. Čerka Neše Galije. Čekaj bre. Film Zona Zamfirova 2, krva, pa osveta, pesnica, gneva, krva, pesnica, sudnjeg dana. 9 smrti Zone. Resurrection, 9 smrti Zone. Da.
uskrsnuće, bit će prikazan večeras u Sava centru, a Blitz ekskluzivno saznaje da će jedna scena i šokirati publiku. A, znači, a pazi, lesbo scena, ako postoji lesbo scena u šotrinim filmovima, ja čekaj, onda... Čekaj, nešto, ni to nije... Ni to šotri, izvim, koji je to neko drugi. Neki Jugra Divojević. Da, šatro. Da, ali je duš Zdravko šatro. To je nekoga zoveš Zdravko šatro kad snima ovakve filmove. Juga. Ali, ono što je stvarno opasno za publiku, znači ti za to kad odaju, kad tu srpski domaćini koji vole ovakve filmove, kad odu tamo, kad odu da pobegnu od ove... Ko je to majko njom kujundžija? Kad odu u bioskop da se sakriju od sveta kojem vladaju gejevi i Hillary Clinton. A tebe to razumeš u tvom narodskom okruženju? Da se sakriju od sveta u kom svi su homoseksualci i to. Ode tamo da se vrati u staro dobro vrijeme kad nije bilo struje i kanalizacije u stanu. Ali jezik u... I tamo ženski jezik, drugi u ženskim srpskim. Srpskim ustima. Srpski ženski jezik u srpskim ženskim ustima. Gotovo je, sinovče, nadrijali smo. A šta da radimo, striče? Ja u školu neću. Alarm sa Mlađom i Daškom. Kako prži Tom Petty vladar rock'n'rolla. Suvereni vladar rock'n'rolla. Suveren rock'n'rolla. Suteren rock'n'rolla. E, kaže, kako šavam puku s parama? Pa pre nekoliko godina je bio u mom kraju, kaže Vlaški mag, da odradi jednu svadbu. Niko ne zna koliko je para tačno dobio romska svadba, ali tri dana ga je mladožin Ćale kitio 100 evra svaki pola sata, samo on, ostali svatovi, Boga pita koliko su dali, plus je dobio zlatnu krunu s dukatima. Znaš šta kažu? Kažu da Šabane da je malo ovaj, ono, da ima zmije. Da je veliki profesionalac. Pa kažu da je zmije u jednom, ja, a u drugom... Da je James Brown svog benda, kad završi se pokupi svima sve. Ne samo to, nego da je ono kao zna se koliko će dobiti svako, ono, procentualno, ali da je, kažem ti, da je komodo zmaje u jednom džepom, u drugom, ono, kraljevska kobra. Da. I zato ti budi dobra. U drugom bodlje pre digitalizam. Pa da, nema šanse. Znači ali, ne znam da li to je istina. Ali da je Šaba na romskoj svadbi jednako budžet omanje države. 100%. Znači ja mislim da tu ono... On kad se pojavi, to ti ono Jagger. Šaban kad pristane da odradi romsku svadbu, to je neka familija koja ono je spremna pa da sve. Da nestane posle toga. Pa nije, nego imaju oni stvarno puno pare. Zato se štedi. Ne štedi se na svemu, a za ovo se ne štedi. Ne, ali kako se ono... to je... Ne pogađa on ni sa svato. Ja mislim da moraš unaprijed da dostaviš. Znaš da se na tim svadbama... Garanciju da ćeš da ga ono... Kad se neko folira, piti, ste ti neki Šaban? Šta ste ti neki Šaban? Da, tako da ste neki Jagger. Šaban, ti misliš on te vređa. Neki Šaban? Jeste li vidjeli se novi Disney crtani Moana u Italiji zove drugačije? Ne znam ima crtani Moana. A, zbog Čičelini i Moana. Ja vidi kako se... Da, ima kako plakat lepe. Čičelini i Moana na Sexy Mundial 90, najbolji film svih rada. Ja, kako verovatno. Se slatki. 9.53, polako je vreme. Da, vreme je da se ovaj, odjavljujemo i da očekujete nas sutra kada je Sexy sreda i dolazi nam Lala, bio ovo utorak što se tiče nas. Ja bih vam samo preporučio provode. Mi tako možete da dođete u NDNV sada u... u 12 počinje, u pola dva sam i ja i učesnik jednog panela. Aha. Tema je odnos medije prema LGBT populaciji i govor mržnje. A večeras imate u SKC Fabrici odličan band, Movement. Evo to večeras? Da, fan, preporučujem ti da nadam se ćeš doći. Movement u SKC Fabrici, odličan, u pitanju su danci. Bili su već jednom na festivalu Ulici protiv fašizma kod nas pre nekoliko godina. Fan, za sve one koji voli Jam, Clash, Who, ja bi morao da znači, fenomenalan trio momci, ono modovi u odelima koji ubijaju kako sviraju. Znači, ono, preporučujem svima, vidimo se tamo. Znači, sve kad se fabrika večeras. Dobro. Tekst čitali Mladin Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarm! Touch my tra-la-la.